U današnjoj epizodi pojačavam moj gost Ivan Vlajković. Imaćete dva Ivana. Ivan je bivši košarkaš, bivši student ekonomije, bivši bankar. A danas sa prijateljima i kolegama radi kao partner u kompaniji Virtus Partners, koja se bavi savjetovanjem malih biznisa i srednjih biznisa o tome kako da bolje upravljaju svojim financijama i kako na što bolji način da sarađuju sa bankama. Jedna vrlo interesantna lična razvojna priča, jako dobar uvod za ono čime se danas bavi i verujem da će vam biti jako interesantan razgovor, a čak i ako vam tema ne deluje kao nešto što može da vam bude korisno i značajno, ja vam garantujem da će biti, jer možda ćete razumeti na koji način funkcionišu banke, kako razmišljaju banke, a kako biste možda vi trebali da razmišljate kada pravite planove za svoj biznis i kada razmišljate o tome da će vam u nekom trenutku možda biti potrebna neka dodatna sredstva. Realizaciju ove epizode podržala je kompanija Epson, koja je vodeći proizvođač projektora i štampača za sve namene, od kućne i kancelarijske upotrebe do profesionalnih uređaja koji se koriste od maloprodaje do industrijske proizvodnje. Već 20 godina u nizu proizvode najbolje projektore na svetu, a prvi štampač napravili su pre više od 50 godina. I dan danas svaki godin ulože preko pola milijarde dolara u istraživanje i razvoj novih proizvoda sa fokusom na održivo poslovanje i očuvanje životne sredine. Upravo zahvaljujući tome, njihovi inkjet uređaji najnovije generacije prave 94% manje zagađenja od konkurencije uz maksimalan kvalitet otiska. I vaš mobilni telefon koji sada nosite i na kome nas možda slušate i gledate, najverovatnije je napravio robot koji je stigao iz Epsonove fabrike. Roboti su super, japanski roboti pogotovo. Za slučaj da želite da nas podržite vi individualno, možete da posjetite link u opisu podcasta na platformi Buy Me a Coffee i tu možete kupiti mesečnu pretplatu ili jednokratno donirati neki iznos koji želite. Hvala vam unapred na tom. Ivane, dobrodošao. Glavni motiv da napravimo ovu epizodu je tvoj krajnje neobičan životni razvojni put, od sporta i nekih zanimljivih interesovanja do toga da kreneš da se baviš jednom najizgled jako dosadnom stvari, a koju si onda opet uspeo da učiniš zanimljivom vremenu. Tako da ti si, kao što ja obično kažem da dosta mojih gostiju, ti si jedan od onih ljudi koji voli sebi i komplikuje život, što je lepo i lepo je slušati te priče. Ali, kao i sve svoje gosti, tebe moram da pitam mančmelo pitanje, a to je šta si teo da budeš kad porasteš? Pa sportista. To je bio san kad sam bio klinac. E sad, neko okruženje je bilo takove, znaš. Jer 90-ih sankcije, nema mnogo radosti, i onda ono, košarkaši 95-a, ludilo, to slavlje, ta radost u naciji, meni je to bilo fascinantno. Kao MC uradio nešto za sebe, osvojio si neku medalju, su ljudi toliko srećni. I tad sam prvi put pomislio, kao, što je ne bi bio sportista, ono, ali baš ono reprezentativni sportista, nije, ne klubski. Jer to ljudi da, baš ti imaš taj vrlo čudan moment, kad smo pričali o tome, rekao si mi to, ne znam za takav slučaj. Ok, navijaš za Zvezdu kao i ja, ali ti prvo navijaš za reprezentaciju, pa onda za klub, što baš i nije uobičajeno. Zašto? Pa da, pa verovatno je vezano za taj period. Znaš, kad sam bio klinac, ovo jeste Zvezda Bar je 91, ali tad sam bio baš mali. E sad, posle toga dolaze ti reprezentativni uspesi i tad se ja jako vezujem za reprezentaciju i generalno moj otac je grobar, neverovatno zvuči, ali on mi usadio to da mogu da biram, ali on je uvijek bio ono, prvo reprezentacija, prvo zemlja, pa onda klub i nekako sam ja to tako ono, doživljavao i zaista i dan danas prvo sam navijač reprezentacije, pa tek onda kluba i to je tako ostalo. Ta priča sa sportom, prosto mnogima od nas, dečacima pre svega, sada sve više i devojčicama, hvala Bogu, se javi u nekom trenutku odrastanja, ne svima, ne zainteresuje svakog to, nekog zainteresuje na nivou gledanja, ali ne na nivou učešća, da li shvate da zbog talenta, zbog bilo čega, uglavnom neko ode tim putem
I sad, mnogi od nas, da kažem, u tom nekom periodu osnovne škole krenu tim putem, krenu da se bave nekim sportom, onda vide dokle realno mogu da stignu u tome, koliko ih zapravo sve to zanima, jer kao posle tog nekog prvog perioda kad je to sve romantično i simpatično i slatko, onda postane naporno. Onda je pitanje da li hoćeš uopšte to sebi da radiš ili nećeš. Ali ti si jedan od onih koji nije baš kratko ostao u svemu tome, zapravo bio si vrlo posvećen i pravio si neke rezultate. Kako je to izgledalo? Pa da, ja sam ovaj sportski duh, da kažem, i takmičarski duh sam razvio ono na ulici, pošto sad igralo na ulici. Ovaj. I generalno kako ko osvoji medalju, taj sport se igra. Znači ono, rukometaši medalja, igra se rukomet. Odbojka, raširi se mreža, pika se odbojka. Fudbal naravno uvek. Košarka, imali smo ovaj koš na ulici. Mislim, to sad se zvuči neverovatno, ono, to je na Vračaru, Mačvanska ulica, to sad imate ono, koš, to je nemoguća misija. Ali suština cele priče da se tu ono, javlja ljubav i onda kreće ta priča nedeljom derbi Sokolska Mačvanska, to ti ono, derbi dela Madonina, dela Kapitale, pošto je Kalča tad bio romantika, i Sokolska Mačvanska. I generalno tu ono, nevjerojatna tenzija, nevjerojatna naboj, malo ludilo. I tu sam razvio taj ono, takmičarski duh i nisam ja tako mlad počeo da treniram košarku, ovaj, iako sam uvijek više volao futbol, nažalost nisam bio dovoljno talentovan, iako sam igrao dobro, ono, sa školske uslove, što se kaže. Ovaj, ja sam tek pri kraju osnovne škole otišao na košarku, iako sam tada aktivno se bavio sportom po ulici, svakakvim sportom, svaki dan. Bukvalno svaki dan. Škola je bila, ono, odeš, završi školu, ureš domaći i sve ostalo igra i sporta. Trčali smo štafete, mislim, nevjerovatno, skoku dalje, mislim, svakakve gluposti. I ovaj, ja sam počeo onda ovaj, da treniram i onda sam ja to shvatio kao i sve ostalo jako ozbiljno. I pošto sam dosta zaostao za ovim ljudima koji treniraju duže, pošto to klinici uglavnom krenu u peti, četvrti osnovne, ja sam krenuo u sedmom, osmom. Ovaj, i onda sam morao to nadoknaditi. Šta sam ja radio? Pa ja sam ono, svako jutro ustanem, pre škole, Čuburski park, malo i šutiram loptu, onda škola, uveče trening i tako sam živio jedno, pomenu, dobre tri godine. Imao sam i nekih uspeha, ovaj, bio sam u deo ekipe koja je igrala finale Kadetskog prvenstva Srbije, mislim ja sam u toj ekipi, to je starija ekipa 85, to ja sam bio manje više vodonoša, onako iskreno govoreći, ali biti deo cele te priče, ono, znaš, najava, hala, čačak, morava, malo da pljusneš ruke, da te posluži šut i to, cela ta priča je bila prenosi lokalna televizija, mislim, ma haos. Ne, ali taj moment gde ste vi bili 7 dana u karantinu u Guči. Jeste, da, karantin Guča, trenira se u Guči, ide se u čačak svaki dan na treninge. Čak smo zakačili neku lokalnu utakmicu gore, neke trtice voćar, na primjer, negde u nekom selu lokalnom. Ovaj, tako da bilo je super, stvarno je nevjerojatno to iskustvo i tad sam prvi put ostio i što mene pripreme i to, ali pripreme su jedna stvar, a karantin je nešto totalno drugačije. Ono. I tek tad ti shvatiš u stvari kako izgleda taj profesionalni sport, te ti stalno treniraš dva puta dnevno, to pred turnir, da i to treniraš dva puta dnevno regularno, ne vezano od moje škole. Znači ti ideš u školu, sad se već išlo po smenama, srednja škola, pa prepodne trening, škola, uveče trening. Ako ideš prepodne u školu, odradiš ujutru sam, pa onda uveče. Tako da, jako se puno treniralo, jako puno odricanja, taj deo života je ono, potpuno posvećen bio tome. I, ovaj, i to je guralo dobro, stvarno. Bilo je interesantno, dosta brzo napredovo. Što se kaže, u toj ekipi sam bio vodonoš, ali u ekipi koja je bila malo mlađa, bio sam kapiten, pa onda, znaš, jedna i druga uloga nemaju veze jedna s drugom, ali su interesantne. Ovaj, ali u nekom trenutku ta ekipa se raspala, iako bio sjajna ekipa je bila stvarno, ovaj, i tad sam promenio klub, neki drugi klub, malo drugačije pravila igre, tamo su oni više bili rekreativci za moj ukus, ovaj, tri puta nedelju su trenirali, i ovaj, ja sam pokušao, naravno, ja sam išao dodatne treninge i tako dalje, ali već ti ono, u nekom periodu shvatiš malo povrede, malo na sebeš pa kažeš ono, realno, znaš, da li ja mogu, da li možeš mi turiš politiku kad skočim ili ne možeš, meni je bilo malo teže, ovaj, kakve su ti fizikalije, koliko se povređuješ, kakvi su ti realni dometi i polako se to, s tom još jednom sezonom koju sam odigrao, gasila se ta volja i išao sam ono racionalno kao ok, ostaće mi verovatno da učim nešto, ovaj, bio sam dobar učenik uvek, ali nisam imao strah da ću sad kao ako ne budem sportista neću imati šta da radim, ali svakako jako teško to prelomiti, znači jako je teško kad uložiš toliko vremena, da ti kažeš sebi, budeš pošten prema sebi, kažeš ovi ljudi su mnogo talentovani od mene i jednostavno, znaš, nema smisla. Nije samo stvar u tome ono, da li su oni talentovani i nije čak ni pitanje koliko si ti vremena uložio u to, nego imaš taj moment,
ja to istinski volim i to je ono što čime ja želim da se bavim. Sad možda ne mogu da se bavim time objektivno, možda to neće biti dovoljno dobro da ja mogu od toga da živim dobro i tako dalje. Ili makar onako kako bih želeo. Ali, znaš, kao da presečeš, to je trenutak kad možda prvi put doneseš neku odraslu odluku. I to je jako zastrašujuća stvar. Jeste, meni je najviše falio taj osjećaj pred utakmice. Znaš, to je ono, ti sad treniraš cijele nedelje i ok, sad ovom timu da sam bio kapiten, ti znaš da si uvek u ekipi. Ali u ovoj ekipi da nisam bio kapiten, da sam bio 10 ili 9 igrač, ti svaki petak čekaš da vidiš da li ćeš da budeš na spisku. Da li ćeš ti da budeš u tih 12 koji čine roster. I kad si tu, nevezano što si ti svesan da možda neće igrati ni minut. Ili ovde da će igrati 40. Sve jedno je, taj osjećaj dan pred utakmicu je nevjerojatno. To je nevjerojatno tenzija, pozitivna, žmarci, jedva čekaš, zamišljaš kako će to da izgleda. I onda ta gostovanja po Beogradu, to je stvarno, mislim i po Srbiji sam bio, ali većinom si igrala po Beogradu. Znaš, ono, odeš u Borču, ono, januar mesec, minus na polju, oni njima neko polupa prozor na hali, znači unutra se zagrevaš u Šuškavcu i nema tih pet koje je počelo, tih pet mora završiti, zato što nemaš ono kao oladiš se puđeš. Stvarno je bilo ono, vrlo interesantno, mislim, bilo ono nekih neprijatnih stvari, ali bilo je svačega, stvarno ono, chill leadersice neke, u Surčinu, ono, to je bilo spektakl, ono, izgledali neki tranzistor i to. Stvarno priča ima mnogo, ali taj osjećaj, ta utakmica i ti, na primjer, posljednjih minut dva, kada ono, se lomi, ako se lomi, ako nije nešto ubedljivo, to je stvarno nešto nezamenljivo. I tu u stvari čovjek neki, valjda očvrsne za neke stvari, nemam pojma. Ali stvarno je to nešto što je bilo prelepo i toga mi je bilo najteže se odreknem. Nije mi bilo toliko teško se odreknem vremena kao dva puta delo trenirao, znaš, to ali je. Ali taj osjećaj na kraju puta, znači, to je neverovatno bilo. Ali u jednom trenutku ti si u ozbiljnom klubu i imaš neku sekundarnu ulogu, ali u jako dobrom kolektivu, onda prelaziš u manji klub u kome imaš primarnu ulogu. E sad, u prvom slučaju tu postoji naravno imperativ rezultati i neka ozbiljna očekivanja. U drugom, verovatno niko ne želi da izgubi utakmicu, ali ljudi su svesni toga da verovatno nisu u onom najboljem ešalonu klubova. E sad, kako ti kao neko ko je ekstremno kompetitivan, pomiriš se sa tim ili se ne pomiriš? Ne pomiriš se. ja sam od onih tipova koji više mrze da gube nego što vole da pobeđuju. To je jako loša osobina generalno, život. Ne bih rekao da je loša, ali okej. Ali pokušavam da napredim u tom smislu. Jer jako teško podnosim poraz. Sad kad sam ja prešao taj drugi klub, nije tamo bila toliko loša ekipa, bilo je tu kvalitetnih pomaka, ali nekako su, nije im falilo mi motiva možda malo. I sad, prvi meč, sećam se, mi igramo, imam jako dobre ekipe, i oni tamo, mi smo se držali 35-6 minuta u egalu. Posljednja 3-4 minuta su oni nas razmontirali, 15-20 razlike. Ja ulazim u slačionicu, oni svi nešto srećni, zadovoljni. Ja hoću da umrem. Kad ljudi, šta je s vama, jeste normalni, razumeš? Oni kao, pa znaš, kao bili smo dobri, kao roditelji, kao, pa ti izdržali smo 35-6 minuta, kao s njima, znaš. Ja kažem, ljudi, znači mi smo došli da je pobedimo, bre. Tu izdržali smo 35 minuta, čemu pričamo i... ali jednostavno, znaš, to je ono, naviknu se tako, ali tokom te sezone se dosta stvari izmenjalo, pa smo na kraju te sezone imali čak i šansu da idemo dalje, što je bio nevjerovatan uspeh ući u tu neku super ligu Beograda, koja je ono broj 10 najelitnijih klubova u gradu, to je stvarno jedna kvalitetna liga. Mislim, to je tek stanica za ovaj finalni turnir Srbije, ali dovoljno je kvalitetno da kad si tu da budeš jako zadovoljan svojim ono, učešćem. Ja se sjećam u tom periodu, ja sam godinu dana stariji od tebe, ali ja se sjećam u tom periodu i mi smo igrali uglavnom sa školom, ali povremeno sam ja igrao za neke klubove kad su im falili igrači na poziciji četvorke, za koju ja realno nisam imao visinu, ali sam imao sve ostalo i nikad neću da zaboravim taj moment, kao ok, igraš protiv svih, sve to, ništa nije sporno, sve, može da si igra protiv svakog i onda dođe Beo Vuk i kao... Ma da. Mi imamo, ne znam, 15 godina, oni izgledaju kod imaju 19 svi. Znači, kao robokapi u odnosu na nas. I sad kao ti igraš protiv njih, nešto pokušavaš, ali realno, samo je pitanje koliko će desetina poena razlike biti na kraju za njih, koliko su motivisani u tom celom momentu. E, ali gledaj, znači, ta prva ekipa koja sam bio, mislim, zvala se KK Čubura, ali mi smo, na primjer, kad smo igrali to finale Srbije, učestvovao je Beo Vuk, ali u Beogradskoj ligi smo mi njih pobedili jedno.
oni nas jebu. Bilo je na po jedan posjet. Znači, to je taj nivo bio košarke. Primjer, jedan Partizan sa Mačiskim ekipom nije prošao. Da, da. Jako neka ozbiljna priča. Taj turnir je osvojio Beo Petrol sa Kostom Perovićem, Micovim, Ratkovicom, Ivanićem, stvarno jedna ludačka ekipa. I sad ono da se skupe i dalje bi naš KSL nešto uradili. Iako su većina njih u penziji. Tako da generalno, znaš, to je bilo stvarno taj ono nivo gde ti ideš da pobediš svakoga, nema veze ko je protivnik. Beo Petrol, to je bilo stvarno teško. Mislim, meni je Kosta Perović uvjetio živu loptu, čovjek, ono, na ulazu, na strašu. Ali, mislim, ti sad uđeš na ulaz, ono, čovjek, 2.20, ono, Vohović ima, digne ruke, ja sam nešto ušao sporije, kao ono, bodiro ga, pa ću ja se dignem, on digao ruke, ma kakvi. Uvjetio živu loptu, čovjek. Ali, u principu, taj prelaz mi je bio jako težak. Znači, sad iz nekog mentaliteta da ti ono stalno ideš da pobeđuješ, nema tu kao opravdanje. Ideš da gaziš, ono, nemačka škola. Ti sad dolaziš u neki mentalitet gde, znaš, su ljudi zadovoljni da dobro igraju. Kao, rekreativno je, ne znam kako ti objasniti, znači ljudi su došli ono da se zabave. A ovo je bilo, ovde su i došli da igraju. Mislim, sjajan je bio trener, pomoćni trener je bio Srđan Radović, na primjer. Znaš ga verovatno, sport kluba. Ovo je sjajan tip. Pokojni Vesko je bio trener, isto jedan od najtalentovanijih mladih trenera, jako je mlad otišao, nažalost, ali fenomenalan trener bio. I generalno, stvarno je napravljeno tu neka hemija, tu se radilo oštro. Ja sam znao da nemam košarkaški umeće kao drugi, ali sam bio ono ozbiljan radnik i koristili smo za zadatke, znaš, ono, treba nekog izolovati, što se kaže. odbrambene zadatke, neke ono specifične stvari i tako dalje, što se kaže. Koristio sam taj, kažem, više sam koristio mozak nego telo. I onda ima i to neku svoju ulogu u košarci, pogotovo. Jer je jako dinamična, 5-5, mnogo je tu nekih rotacija i tako dalje. Tako da, tako su me koristili u tom prvom klubu, u ovom drugom klubu smo bili, ono, bio sam po najbolji igrač, da ne kažem najbolji. Taj drugi klub je stvarno bio blizu da uđe u Superligu. Ali ja sam već, ono, pred taj finiš sezone raskrstio otprilike u glavi da ja više nemam šta da tražim. Nije bilo ni nekih ozbiljnih ponuda, sad nije kao neko me zvao, kao ja sam odbio, ne, nije to, budemo iskreni. Ali da, ja sam volio pobeđu. Možda je interesantna ta priča kako sam završio karijeru. Karijeru sam završio, utakmica bila uzvratna, što bi se reklo, sa ovima što su nas u prvom kolu unazadili sa 15 razlike, ili 20, ne znam se tačno. I oni su bili jako kvalitetni, Ava Lades, ba klub. U mlađim kategorijama su jako bili kvalitetni. I na taj revanš, oni su među vremenu imali su neki kolaps u ekipi, neki virus ih je pokosio, oni su izgubili neku utakmicu, tamo Laceraku ili tako negde, nije ni bitno. I došli su sa to poslednja tekma, a ko pobedi, prolazi. I sad ona tenzija, igra, ludilo, egal, totalni, treća četvrtina. Sad ti vidiš da malo sudije rade neke onako, ne baš fair stvari. I naravno ja imam tu neku ono, crtu pravičnosti. Naravno imao sam šta da kažem, naravno dobio sam tehničku. Trener me povukao na klupu, kao šta ti, ja kažem, pa vidiš da se dešava, ono, očigledno je, nije ono kao ničija lopta, nego ono, za zatvora nije faul. I on kao, ma ništa, kao sad ti malo odmori, ja pokojni Reba Ćorković je bio vlasnik kluba, ljudi ga znaju koji je iz košarkaškog sveta, jako poznat lik. I ja ulazim kod njega, kažem, čika Reba, hoćete da izađete, ono, čisto da ono, se pojavite, ipak ste vi autoritet. A on kao, ma pusti si, koga briga. I to je trenutak kad ja, ono, ok, ovo je kraj. Znači, već sam bio naštimovan za kraj i još ovo, znači, ovo je kraj, ulazim. Sad bilo je zanimljivo što su bile dve gumene lopte, dve kožne lopte u sali, jedna je bila moja lično, jedna od mog prijatelja koji sam ja donosio. Ništa, ja sam ušetao u teren, u sred utakmice, utakmice su prekinuli, ja sam uzeo jednu, drugu, kožnu, oni su nastavili s gumenom, ja sam izašao i više nikad nisam igrao košarku. To je to. Tako sam završio karijera. Neslavno, što se kaže, ali bilo je to lepo, ono, lep put i do tog trenutka je sport bio sve, zaista. Škola je okej, uvijek sam bilo vrđak, ali nije bilo ono prioritet, ali to je ono druga godina srednje škole, ja sam tad prekinuo sa profesionalnim ili željom da budem profesionalni sportista. Osam sportista do dan danas rekreativni treniram, ali i ne mogu bez sporta živim. Ali generalno to je trenutak kad sam ono presekao i nikad više nisam imao ono, da možeš se vratiš, ali ne, nema tu, nema već. Uvek kada se desi takva stvar, desila se i meni, desila se nekolicini gostiju koje su bili, da ti imaš nešto što te vuče, što ti je fokus tokom celog odrastanja, nešto što zaista voliš. I onda ti je to na neki način oduzeto, iz bilo kog razloga, ili povrede, ili jednostavno shvatiš da to više nije to, ili
šta god. Ali tad u nekim izuzetno osjetljivim godinama ti treba da nađeš neko drugo rešenje za smisao u svom životu, što nije baš ovaj, jednostavna stvar. Kako je to u tvom slučaju izgledalo? Pa nije prijatno, znaš, ja sam jednog, pa sigurno godinu dana bio škola i ozbiljna blejač. Znači, nisam nešto mnogo se aktivirao. Ovaj, ali, ono, splet nekih okolnosti, tad je ovaj, postalo popularno to, ono, đački parlamenti su tek počeli se uvode u škole. I ovaj, pod jednom, početak treće godine, ovaj, stiže neki proglas, kako god, da svako odeljenje treba da pošalje po jednog člana za đački parlament, ili dva člana, da, dva člana, 64. Dva člana za đački parlament, mene su izabrali, ovo moje odeljenje, ovaj, ja dolazim tamo, tamo neki ljudi znali, kao, ajde, bila je neka devojka četvrta godina, ja sam bio treća, oni kao, ajde, ti budeš predsednik tog đačkog parlamenta, tako sam ja postao prvi potpredsednik, a posle i drugi predsednik đačkog parlamenta, ovaj, 14. Beogradske gimnazije. I u stvari, tu sam ušao u neki totalno novi svet, ono, nisam ni očekivao, ni znao šta me čeka, ali su počele karte onako baš da se otvaraju. I ovaj, ubrzo je usledio jedan poziv koji je zaista dosta uticao na mene životno, a to je Unija srednjoškolaca Srbije, koja je tad isto bila u nastajanju, ovaj, je organizovala kao jedan skup svih predstavnika parlamenta, svih gimnazija u tom trenutku, nisu još bile srednje škole. I poziv je stigao i na našu adresu, ta devojka što je bila predsednik, ona je već odlučila da ona s time se bavi, četvrta godina izlazi iz škole, ovaj, kao idi ti, i ja kao ajde, i odim tamo i tu upoznam ljude, ono, totalno druga priča. Znači, sve ono što sam ja do tad živio, razmišljao, oni su ljudi sve to brunele galačke i totalno su mi promenili život, što se tiče načina razmišljanja. Jer sve što sam ja radio, bilo ono neki utaban put, reaktivno, nije proaktivno. Znači, išao si u školu zato što prvo moraš, a drugo trebaš. I to tako treba. I... Tako, to tako treba, to tako valja, i kako god. Ovaj, mnogo sam ja imao, ovaj, kako se to kaže, lepu sliku školstva. Ovaj, ali kao, to je ono, dogovor s roditeljima, škola, okej, okay, to mora da budeš odličan učenik i to je to. Ovaj, taj basket, taj sport, to opet imaš nekog trenera koji ti nešto pokazuje šta da radiš. Pa sad ti kada sam da treneraš, opet ponavljaš to što ti neko pokazuje. Nisi ti sad tu nešto izmislio da uradio sam. Niti bi smeo, možda se povrediš, ne da bogi nešto. Ovaj, sad prvi put dođeš među ljude koji sve rade sami. Mislim, prvo izmišljaju svoj posao, a onda ga sprovode. Ja, ljudi koji komplikuju sebe život. Pa da, može tako se razvoje, da. U principu je to. Ovaj, prvi put ulazim u takvu jednu ekipu i, ovaj, i to ono, totalno menja moj mindset u smislu, pa da, znači možeš ti nešto i sam da uradiš prijatelju i da ima neki pozitivan efekt, znači ne mora neko ti kaže. I ovaj, to je, po mom mišljenju, neki ono prvi korak ka preduzetništvu moj ikada. Ovaj, ti projekti koje smo tamo organizovali, te stvari koje smo radili, ovaj, i ta ekipa. I ta ekipa ovaj, je zaista specijalna. Ovaj, to tek sad mogu da kažem, ovaj, jer su većinom preduzetnici, neki su jako poznati, neki ti znaš. Ovaj, ja bih svakako pomenuo, ovaj, Dušan Basalo je tad bio kao organizator te ekipe, doktor Stefan Mandić-Rivičević, fantastičan jedan tip, ovaj, znaš i njega, ovaj, Relja Deret je bio tu, Lavo Dorović, koji je sad preduzetnik, jednu banku je, što se kaže, start-upo, pa prodao, sad radi drugu, sad u Švajcarskoj, prethodno u Nemačkoj, Dimitrije Stevanović, ja zemunac od glave do pete, ne zna je doktorirao među vremenu, ali strašan lik, ono, nevjerovatno preduzimljiv, ono, i rakija bar i ovo, i ono, totalno, totalno fascinant tip. Ovaj, i čovjek koji je na mene lično najviše uticao, ovaj, pokojni doktor Filip Brković, isto momak, ono, primjer u svakom smislu i ljudskom i profesionalnom, i svi ti ljudi, ono, većinom danas su ovaj, u nekim privatnim pričama, što je logično, ovaj, jer imaju tu želju da urade nešto što je drugačije, spremni su da preispituju trenutno stanje i da nude novo rešenje. I to je za mene bilo ono, potpuno novo i potpuno cool. I mi smo to išli zacepali kao blesavi, ono, šta god smo mogli, šta god je bilo moguće, ali ovaj, to je otvorilo vrata u neke druge stvari koje nisi očekivao, ovo je bilo ono, super deo priče, a onda ti kroz taj đački parlament ono, postaneš prvi deo nekog nastavničkog veća, nekog školskog odbora, pa viš neke te starije ljude, šta se tu tamo dešava iza tih kulisa, znaš. Neke zanimljivosti, tipa sad kao član školskog odbora imaš uvid u sve biografije profesora, to je nastavnika, ja sam izvao profesori. I onda shvatiš da ovi što su bili najgori su najduže studirali, na primjer. Znaš, da, ali to je njima bilo strašno da ja sve to znam. Znaš, ja pritom sam bio, moje odeljenje nije bilo, mislim, bilo je genijal, jako inteligentni ljudi,
ali jako buntovni. I ovaj, nismo važili baš za divno odeljenje u školi, u jednom trenutku čak i za najgore. I sad ono, to je paradoks. Ja sam imao nastavničko veću kao predstavnik svih učenika u školi, a generalno, mislim, nisam ja bio cvećka baš, a bio sam odličan učenik, ali nisam bio cvećka. A generalno ono, moje odeljenje na tapetu, ono, pola nastavničkog veća. Čekaj, kako je stajalo na ulazu u 14. Nakon ovih vrata prestaje da važe prirodni zakon? Jest. 14. je bila, mislim, pazi, sad je to ono, dosta se promenilo. Ja kad sam ulazio, bilo je neki relativno nizak prag. I što najgore, to moje odeljenje je pravljeno je valjda kao neko eksperimentalno, da budu stvarno ono, ljudi koji su jako dobro radili prijemni, znaš. Ali nešto je tu umeđu vremenu se promenilo, ne znam šta, ali ljudi su stvarno, mislim, većina ljudi ima super karijere i sad, daleko toga. I super su ljudi. Nažalost, dosta njih je otišlo preko kad su završili fakultete. Ali kad pogledaš ove perspektive, to je kvalitetna grupa bila. Samo jednostavno ono, neki tajming je bio čudan. Pa, ima tu uvek mnogo nekih stvari, znaš, kada imaš neke nestandardne ljude, pokušavanje da ih ukalupiš, generalno ne vodi nekim dobrim stvarima. Imali smo i mi to sa našom ono, generacijom robotičara i manje više svakom generacijom robotičara, kao što su imali ljudi prilike ovde da čuju Srđana Ercega, Ivana Rečevića. Vrlo brzo ti shvatiš da to su ljudi koji imaju neke svoje dijagnoze koje treba prosto uzeti u obzir kada ih negde smeštaš. Ono što bih voleo je da mi daš malo više svetla na to šta ste vi zapravo radili. Zato što kad kažeš ovako to, verujem da većina ljudi nema nikakvu ideju šta ste vi pokušavali da uradite, šta ste uspevali da uradite, ali šta je uopšte bilo ono što čime ste težili. Da, pa u principu, ja volim da kažem šta nismo radili, znači nismo se bavili politikom i nismo popravili ocene, to nismo radili. U principu to su bili mali projekti koji su trebali da ono naprave da okruženje, odnosno školsko okruženje postane zanimljivije ljudima. Pa je bilo različitih akcija, tipa bio je srednjoškolski ulični reformski festival, te ljudi dolaze iz cele Srbije i bave se nekom umetnošću, uglavnom slikanjem, fotografisanjem, šta god. Znači to je bio dan kada je dva dana u Knez Mihajlovoj kad se samo to dešava, znači dolazi u Knezu na primer. Pa je bilo dosta tih edukativnih stvari, držali smo neke treninge liderskih veština tad. Mislim sad to ono po korporacijama, kad sam došao u korporaciju i sad ideš na te treninge liderskih veština, ja to sve već prošlo on tad još. I to smo organizovali za mlade ljude koji su želeli to da vide. Pokušavali smo, pomagali smo ljudima koji nemaju parlament, školama koji nemaju parlament da ga uspostave, zašto je to bitno, što oni treba da rade. Slikanje murala po zidovima, ne znam, dobavljanje neke opreme koje nije postojala. Mislim, ja sam presjećan što je dan danas, mislim, nisam presjećan što stoji i dalje u 14. table koje sam ja donirao školi, to je Unesen škola Srbije, pošto je prošle 17 godina, ali svakako mi je mnogo lepo kad vidim da tu i dalje se igra basket. Tako da, tako neke stvari, znači neke sitnice koje ono, menjaju život na bolje. Turniri u okviru škole, ne znam, fudbalski turnir u 14. je bio, što se kaže, jako razvijen i to je bilo ono spektakl. Mi smo, nažalost, dva puta poraženi u finalu, ali ovi bili smo dobri. tako da, u principu, to su bile neke ključne aktivnosti, da kažemo, za đake. Ali imali smo, pored toga, i neke aktivnosti koje ono, su podrazumevale da se pojavljaš negde, pa smo išli neke konferencije sa nekim strancima i tako dalje. Iz te priče je došla i neka priča da sam ja bio u nekom izboru, da kažeš, kako ko je to bilo, na nekom seminaru 50 ili 60 mladih lidera Srbije i Crne Gore, gde sam shvatio da ne želim se bavim politikom, ali generalno tu je bilo malo i te politike, polako je, sam počeo shvatam šta je politika i kako to funkcioniše, pogotovo kad sam otišao u Makedoniju, gde sam predstavljao Unesen škola Srbije i ideja je bila da dođu iz okruženja ministri prosvete zajedno sa nama, neki su došli, naš naravno nije, došli su neki ljudi iz zapadne Evrope i tako da jako ozbiljno tamo je prijem bio zvane ministar prosvete i tako dalje, ali se pojavio ministar prosvete Kosova u tom trenutku. To je, znaš, vrlo neprijatna situacija. Ja do tada nisam nešto mogu ni putovao, relativno smo bili, meni je to bio šok, prvo to putovanje u Makedoniji, mislim da i pre toga sam, ne, pre toga nikad nisam izašao van Bosne, odakle mi je, to je Srpske, odakle mi je majka i Srbije i Crne Gore, to je to bilo. I tad sam prvi put otišao dole, izašao van Srbije i ono kao ministar Kosovića, ti imaš neki tamo protokol po kojem mora se ponašaš, nemoš ti pričaš šta hoćeš tamo, razumeš. Gde ono, ako on kaže Kosovo, ti ustaješ, napuštaš i mislim, sve isto što se dešava i danas, samo pre 17 godina.
2004. na primjer, decembar meseca, ako se dobro sećam. Lepo što se ništa nije promenilo. Da, pa, u principu, da. U ovom slučaju, da. Ali, dobra je stvar bila što mi bili sufinansijeri te konferencije, pa smo mogli tu, imali smo leverage, što se kaže, pa smo mogli malo da utičemo da neke stvari ne pokušavaju. Oni su tada isto imali pokušaj, oni su dolazili kao ono, delegacija autonomne pokrajine, a onda tamo pokušavali da pričaju sve nešto drugo. To je mi bila očigledno modus operandi koji traje godina. Već. Znači, to je tad negde namešteno. Pa sad to, ono, strategija mrava, verovatno, gde prođe, prođe. I tad si prvi put sreća s politikom, gde ti, ono, posle moraš ovde pišiti neki izveštaj, da nešto obaviš ministarstvo, što si tamo radio, što si tamo pričao, kako si reagovao, kako si se ponašao. A uporedo s tim je bila ta konferencija, mislim, uporedo, u tom nekom periodu, sad, dva, tri mesa gore, dole, gde ideš, gde su ti mladi lideri Srbije i Crne Gore, gde nas čeka ono Zoran Šami, koji je tad bio predsednik Savezne skupštine, Mauricio Masari iz OEPS-a, mislim, ono, totalno neka ekipa, neki poslanici, Predrag Marković isto dolazi i tako dalje. Gde oni kao malo simuliraju, kao učete demokratiji, a u stvari simuliraju skupštinu. I ja sam jednom trenutku rekao ljudi, mislim, ja imam neki parlament u školi i tamo ima 64 ljudi i to ne izgleda ovako. Niti želim. Jer ovo je katastrofa. Znači, tamo te ono, bukvalno te huškaju malo, znaš, neprijatno, ne znam kako ti objasniti. Znaš, meni je bilo ono, totalno, ono, strano mi je bilo. Nije baš da se nisam snašao, ali nije mi bilo prijatna priča cijela. I ne meni, nego mnogim ljudima. Postoje neki ljudi koji su tada, ono, bili jako su se snašli, pa i danas se da dobro snalaze u tim vodama, ali generalno ja sam tad shvatio, politika nije za mene. Čak su mi rekli kao, ne, nisi ti, kao, ti si mnogo rigidan za politiku, nemo što s tim stavovima, ono da ti, ja kažem ljudi, znači nemojmo praviti sivo i relativizovati nešto što je jasno da li crno ili belo. Nemoj to radimo. Znaš kako da ja tebi kažem, ovo isto je sad, znaš, ovo nije baš crno, nego je crnkasto, a nije crnkasto, nego, znaš, nemoj to mi radiš, nisam lud. I ne želim time da se bavim. I na kraju krajeva, što je problem reći šta jeste, znaš, to je neka bila moja filozofija od kuće tad. Moji roditelji su me tako vaspitali. I tad sam ono, shvatio ono, ok, aktivizam, ok, nešto da uradiš, da pokreneš, ok, nešto da ima dobro bi za neke druge, ok, to je sve bilo nelukrativno, znači cijela ta organizacija je bila neprofitna i to je ono bilo super, ali ovo nešto kao vrbovanje, mislim, bilo je posle poziva kao da uđeš neke političke omladine i to mene nije interesovalo i uopšte celu tu ekipu moju s kojom sam bio, tu većinu nije interesovala ta priča. Neki su i otišli u politiku, ali baš manjine. Većina je izabrala ovaj put sličan meni, znači ono, profesionalno usavršavanje, neka svoja ideja, neki pokušaj, greška naravno, kako god, ali taj neki put znanja i put rada. Nisu se ono, latili mnogo politike. Nakon 14. treba sad doneti odluku šta sa sobom, pošto ona prva opcija je otpala i sad već neko vreme je otpala i sad već treba naći nekakav put. Kako si ti u tom trenutku razmišljao i posebno bih volao da ispričaš malo više detalja o tom periodu prijemnog ispita i svega toga, pošto u tvom slučaju to bilo krajnje živopisno. Da, jeste, a sad živopisno. Moj otac osedio, znaš, ali pa dobro, znaš, iz ove perspektive to deluje se super. Pa u suštini, znaš, ti kad završiš tu gimnaziju, ti sad kao treba nešto se opredeliš, tad nije bilo ono, sad čujem da ima dosta te profesionalne orijentacije, to što je sjajno. Znači, u to vreme toga nije bilo. Sećam se, bilo je i u to vreme profesionalna orijentacija. Odeš, ako si iole inteligentan, komunikativan i to sve, oni ti kažu, ti si za sve. Aha. baš vam hvala što ste mi suzili izbor šta ću dalje sa sobom da radim. Dobro, okej, okay, možda s tim, ja nisam znao da ima, vidim da je sad to dosta ozbiljnije i mislim da to ljudi masovno treba da koriste to, to je mi moj, ono, moj savjet. Ja pojma nisam šta ću, logika je bila, ja sam bio prirodnjak, fiziku sam obožavao, hemiju sam mrzeo. Matematiku sam bio talentovan, išao čak i na takmičenja, do gura i do gradskog u osnovnoj školi. U srednjoj školi sam bio top, dok se nije promenila nastavnica ili profesorka ili kako god, od tog trenutka potop. Tako je. I da, totalni potop, znači strašno nešto. Moj zet koji je ono profesor i matematike inače i koji me ono spremao, on je ono i dan danas šokiran kako sam ja ono izgubio totalno bilo kakvu ljubav prema tom predmetu. Iako mi danas treba u poslu neke osnove naravno. Ali u principu nisam znao šta ću. I u tom svom neznanju ja odlučim kao ok, znači meni je matura 10. jun, to se sećam kod danas, i sećam se kod danas da je 1. jula bio prijemni za ekonomiju. Ali bilo je tada i političke nauke su tipa bile 30. jun, na primjer. Dan dva je bila razlika.
I ja sam rekao, ok, ja ću tu, odradim ja tu lepo maturu, ja lepo tu oprostim od škole, lepo popijemo, što se kaže, podružimo, i posle toga ću ja, od sledećeg jutra ja krećem, odsečem i ili učim oba, ili učim jednom, vidjet ću, ali sečem. Nisu, otpala su mi prava i to, bilo mi suoparno, medicina to, nisam za to, ono što se kaže, strah je veliki. Ovaj, a ove neki nisam bio za, tad je već bilo, počelo postaje popularno ovaj IT sektor i to. Meni je kum jedan otišao na ETF tad, ovaj, ali ja nisam sebe vidio tu, prosto sam mislio da ono, imao sam i taj neki skill, da se, što se kaže, komunikacijski, i mislio da meni treba neki miks. I onda je bilo kao političke nauke ili ekonomija, to je kao neki miks, da kažeš, da možeš iskoristiš nešto. I to malo brojeva, može nešto ti koristi, a i ovo što si kroz te parlamente i tu priču sa Unijom uopšte razvio. Ili si možda nešto imao ko si nadogradio, kako god. I ovaj, odim ja na tu maturu, ta matura se završi ono 4-5 ujutru, mi kao decimo ajmo na splav, tu izbije neki incident ispred splava, to je nešto nas napadnu i ja se budim u urgentnom centru, ono, potres mozga, dolazi doktor kao, dobro si, preguro si, bit će to dobro, ali kao ovde to odležiš, ne znam, 72 sata, to je valjda bila ta procedura, ne znam, kao 48 ili 72, tako nešto. I onda još jedno 7 dana kući, ništa. Ne smeš da čitaš. Mračno s obdobje. Pa da, da, to ono, znaš, navuci roletne ako imaš i tu uživaj, gledaj u plafon. I ja ono, šta sad, znači ono, ti ono, imaš bukvalno, mislim da si imao tačno 11 dana spremni, 10 ili 11 dana spremni prijemni, kad je prošao taj period, ono, sa pokojnim Filipom pričamo, on je odlučio političke nauke, ja kažem, vidi, meni djeluje, i ovaj prijemni, kad uzmem u obzir i sve, da ću ja ovu ekonomiju, bio sam pola-pola, ovo mi je malo lakši prijemni, ajde ja tamo, razumeš? Da, ekonomija je imala i taj moment da si imao nekoliko opcija za prijemni, šta ćeš da polačiš? Jeste, jeste. Ja sam na kraju, ovo opšta kultura, to je kao geografija, sociologija, istorija, to nisi mogao da biraš. Što je meni odgovaralo, ja sam obožavao geografiju i istoriju. I moj profesor istorije srednje škole, ono, razočaran što nisam išao to. I generalno u srednjoj školi sam dobio na kao neke nagrade za logiku i istoriju, kao najbolje u školi i to. Ovaj, a mogo si je biraš od ovo neke, tad su bili kao ovi ekonomski ispiti iz ekonomske škole, što je meni bila tabula raza. I imao si matematiku koju sam umeđu vremena omrzao i ostala informatika. I ovaj, u toj informatici si imao ono, sve teorija, samo imaš ono dva zadatka Pascal. To se sjećam kod danas. Ovaj, i ta dva zadatka Pascal mi je pomogao jedan prijatelj, on me malo tu, što se kaže, obučio. I hvala mu na tome. Ovaj, Hogar, pomenut ću ga. Ovaj, i ništa, ja sam ono, bukvalno taj moment da ti shvataš da mi smo u jako teškoj finansijskoj situaciji u tom trenutku kao porodica, ono, roditelji su izgubili posao u tranziciji, rat i inflacija, to je bilo okej, ali tranzicija je ono, za moju porodicu bilo baš loša, što tiče posla, profesionalno. Izuzetni radnici ono, izginuše da napravimo nešto, ono, da ja imam sve što mi treba, ali generalno naš, mora da uđeš na budžet da bi to moglo da se finansira u tom trenutku. A da se ne pozajmljuje od tetke i tako dalje. I to je meni bilo ono, okej, znači nemaš opciju, i to je onda onaj takmičarski duh koji si razvio kao klinac, ono, porazni opcija. I sedaš ujutru i kreće ono na štopericu rad. Ono. Imao sam neki ritam, 50 minuta radim, 10 minuta odmara. I tako, ujutru od 5-6, pošto ja sam jutarnji tip, ja uveče ništa ne radim, sem što mogu da ono, se družim ili da gledam neki sport ili da uživam. Ovaj, od 5-6 ujutru pa do 7 uveče u tom ritmu, ono, spartanski. I sad ja, ovaj, pošto mi je to malo i trauma, znaš, znam, seća se svih detalja. Ovaj, ja sam bio, na primjer, primio 590 na budžet, ja sam bio 1100 iz pobodime škole. Iako sam bio dobar učenik, ali znaš, ono, to iz cele Srbije, pa ima gomila nekih Vukovaca, to samo Vukovaca bilo tipa 400, razumeš? Ovo što je neverovatno bilo. I ovo, ništa, sad ti ono svestan si da to je taj prijemni, taj dan, i pošto sam se poslednji prijavio, dobijem neki broj 1800 ovaj, registracioni, i sad ti dolaziš na onaj sajam, užasna je scena. Ja znam da sam sad, ono, učio sam kao nikad, mislim da sam spreman, bez obzira na sve, što imao kratak rok, ali ti sad ono ulaziš i sedaš u onu klupu, a ti sediš u poslednjoj klupi. I ti gledaš ispred tebe i imaš oči da si, i zato nikad nisam učio u čitonici. Znači ti imaš oči da svi oni nešto znaju, sve će oni svi nešto da urade, samo ti ništa ne znaš. Taj osjećaj u tom trenutku. I kao, vidi šta je ljudi. I svi oni nešto pišu i nešto znaju, kao da sam ja spreman. I ovaj, bio sam spreman, to je, ono, bio sam spreman, a mislim da bi mnogo pomoglo to sve moje prethodno iskustvo.
da sam super ishandlao taj period, inače mislim da, da bi to moglo totalno promeniti moj život u tom trenutku, da nisam uspeo da uđem na budžet. Bio sam 292. na primjer, na kraju, ali to iskustvo je bilo jako traumatično, ono, stvarno jako traumatično, ali ti shvatiš šta da možeš. Znači, možda pomeriš neku granicu. Nije. Sad ono, treba ti ovoliko ili treba ti onoliko, ili neko rekao treba ovoliko ili neko rekao treba onoliko. I meni je to bila super polazna osnova za faks. Jer sam ja shvatio kako se uči da naučiš ispit. Jer ovo je bukvalno bio koji ispit. Mislim, iz ove se prijemni ispit. Ali generalno cijela ta priča oko toga je bila to čekanje rezultata. Oh, to jako nije. Ti imaš na bilo tad ono, da je lap konekcija još uvek odvedo stalo i ti sad ono stalo, ono, klikćeš da vidiš da li je to izašlo. To kad je izašlo, ja se sjećam, to je bilo ono, opšte narodno veselje. Baš sam bio srećan. I baš sam bio srećan i to mi ono, jedan od boljih momenata da kažem ono, svaka čast izgura si nešto, baš. Iako je bilo, bio si against the odds, što se kaže, ili su protiv tebe šanse u tom trenutku. Kako pamtiš ekonomski? Pa mislim da ja sam dosta specifičan bio student, znaš. Ovaj, ja nisam imao dilemu kad sam ga upisao ću ga završiti. I generalno mislim da mišljenja sam da ljudi koji hoće da uče mogu završiti ekonomski fakultet, ne znam za druge fakultete, ne mogu da pričam. Ja sam pričao sigurno da ja veterinu, na primjer, nikad ne bi završio. Ali sve ove fakultete, ekonomski, pravni, geografija, mislim da to ljudi koji hoće da uče mogu da završi. I ja sam ušao s tom nekom idejom, ali sam bio, malo, osladio mi se život nešto u tom periodu, pravo ti kažem. Nisam imao ništa dodatnih nekih aktivnosti, čak sam i trening napustio jedan period, nisam i trenirao rekreativno. I bilo mi ono samo izlasci i druženja i faks kampanjski. Sad, faks, ko faks, mnogi ljudi će reći da ima mnogo mana, ja mislim da nije toliko loš. Mnoge stvari možeš tamo da naučiš. I ako imaš razvijenu logiku ili imaš nekog dobrog mentora, možeš jako lako da prebaciš to na praksu, odnosno na ono što treba u stvarnosti. Moj problem sa faksom je bio što, pored toga što sam bio kampanjac, je što ove navike koje sam stekao kroz život, ja nisam mogu da učim zimi. Ono. Ja sam januar, februar, ne znam da sam za ceo faks položio 4, 5, 32 ispita. I to je vjerojatno neki lakših. I generalno kad sebi napraviš takvu situaciju, to znači da ti leti moraš da jun, juli, posle ovaj septembar, oktobar, oktobar 2, moj omiljeni, taj nisam propuštao. I što se kaže, komplikovao sam sebi život baš bez potrebe što tiče faksa. Dva puta sam završavao u oktobru 2, znači bez ikakve potrebe ono, životne. Ok, prolazio sam ja u sledećeg godine, nikada sam padao i to. Uvijek sam davao uslove, bio sam dobar student, ali meni je cilj na faksu bio ono, pošto sam koristio studentski kredit, da završim u tom roku koji je zacrtan i da imam 8,5 prosek da ne bi vraćao pare. To je bio moj cilj, ja sam moj cilj ostvario, ali generalno kad pogledam iz ove perspektive, mislim da sam dosta grešio, jer je bilo dosta šansi kroz neko dodatno ulaganje vremena i možda malo više učenja i malo više pre svega pojavljivanja na tim vežbama. Ja sam bio poslednja ne Bolonja i onda nisam morao baš da idem tamo se upisujem svaki put. Ali bi mi bilo mnogo pametnije da jesam, mislim iz ove perspektive. Jer ja se pojavim na ispitu i sad, znaš, na ispitu ti kad znaš da 10, često si dobio naravno, ne bi mogli imaš taj prosek, ali bilo je profesora koji jednostavno, ok, znaš, ti stvarno znaš sve, ali znaš, ti nisi se pojavljivo, nisi ništa radio, ono, ok, da dobiš i 9. S nekima sam ja imao šta da im kažem, ali znaš, nije to baš za pohvalu. Ali druga stvar, ono što je mene na faksu ono, šokiralo negativno, ja sam iz te neke srednjoškolske priče došao pun entuzijazma i sad kao tamo radiš aktivizam, dešava se nešto ludilo. I želiš i na faksu nešto da radiš. Želiš da promeniš nešto. Želiš da budeš deo te ekipe. I odlazim ja sad, tamo je bilo tri neke organizacije, na primjer, i Đački parlament. I ja sam sa prvom, kad sam završio razgovor, više nikad se nisam ni za jednu interesovao. A razgovor je otprilike bio, ja sam došao i rekao, ljudi, evo, ja se time bavio. Mislim, by the way, ti iz ove priče unije školaca, ti upoznaš i ono iz studentskih unija, sve ove na nivou države. Ali ja sam računao šta, kakve to veze ima, ja dolazim na moj fakultet, pričam s ljudima koji su tu, šta, ja imam sad neko, pitan gore. I dolazi mi sad taj neki momak koji je tu bio, da kažem, glavni. Ja sedam s njime, kažem, ja sam malo iz ove priče, zanima me ta priča, želim da znam šta bi mogli da radimo. I on kao, pa znaš, kao, mi pretežno pratimo da li profesori dolaze na konsultacije. Kao, to ti kao prvi zadatak. Ja kažem, znaš šta, ja da se te obujem policajac, ja biš u Kamenicu, ono. Ne bi došao ovde, nego ima ovde nešto pametnije se radi. Znači, ako će dođu, ako su ozbiljni će dođu, ako nisu ozbiljni neće dođu. Mislim, njihova stvar. Znači, ja idem sa glumim policajcem.
pa kao organizujemo žurke, kao uzimamo, ono kao, to je izvor prihoda i to. Kažem, ok, znači, vidite, lukrativna organizacija. I onda shvatiš da ima tu neke, ono, dodatne strane i neke političke priče i svaka ta organizacija ima neku političku priču iza sebe. I ja sam bio fazon, ok, ovo je, nije za mene. Zato što jednostavno ja ne želim da radim u takvim uslovima. Niti mislim da mogu nešto da doprinesem u takvim uslovima, ali ja sam onako dosta striktan po tom pitanju. I ako ne radimo da bude dobro, ono, sveopšte, nije ono poenta da radim da bude dobro meni. Radit ću da bude dobro meni kad budem počet da radim. A sad sam na faksu, znači treba da imamo nešto za te ljude tu. Ili generalno za društvo. Pogotovo taj faks, to je ono nevjerojatna energija. Srednja škola je faks. Ljudi imaju nevjerojatno puno energije. I sad nije ono, ne mora, možda tad možeš da uradiš mnogo i za neke stvari koje nisu lukrativne. Pošto posle te stiže život, znaš, stižu te neke odluke. A moraš da se fokusiraš. Pa moraš da se fokusiraš, moraš da rešiš neka pitanja životna, znaš, nije ista pozicija. Znači ovde ti je primarno završiš faks, a sve ovo pored što uradiš je super. A kad počneš da radiš, primarno ti je ok da radiš, da se razvijaš, ali moraš nešto i da zaradiš da bi mogu preživiš, mislim, prosta je stvar. Tako da meni su taj deo faksa stvarno su mi upropastili, što toga tiče. I naravno, ono, ja nisam našao neku adekvatnu zamenu, izuzev, ono, kafane, druženja, mislim i to druženje naravno mi mnogo značilo, što ja imam stvarno sreću da se družim sa jako kvalitetnim ljudima, koji su jako pozitivno ucelili mene. I generalno ljudi, znaš, ono, neko uči iz knjiga, neko uči, ne znam, ovako ili onako, ja učim od ljudi i meni su ljudi inspiracija. I uglavnom, mnogi ljudi mogu biti inspiracija, zbog različitih životnih priča, to ti najbolje znaš, dovodiš ih ovde, ali u principu ljudi to ne žele da vide, meni ne znam zašto, nekad. Ovaj, ali ja, meni ti ljudi ono stvarno znače da me poguraju i eto, ti ljudi su bili tad tu da ja ne odem možda u neku ono, ne u dekadenciju, ne bi se to desilo nikad, jer sam uvijek znao svoj put, ono, otprilike, ali da ono, ne bude ono, da se ne razvuče taj faks previše. Malo se razvuko, kad sam dao uslugu za četvrtu, malo sam ja sebi dao više oduška, doduše ja sam i radio cijel faks, nije isto, ovaj, pa jednu skoro godinu dana nisam izašao ni jedan ispit. Znaš, sam ja sebi rešio da ja malo sebi odmora dam, da ja uživam, i zove me kum, ovaj, koji ono tad već završava, upisuje master, ono, dečko ono desetka. I kaže, bog me kume, kako si krenuo, teška priča da si da završiš. I opet ono, vraćamo se nazad, takmičarski duh i to, i ja za 10 ili 9 meseci dam ovaj, tih 12 ispita od kojih su tu svi najteži na fakultetu koji postoje, i diplomski. I naravno, morao sam malo da potera zbog ovog roka za studentski kredit. Tako da, taj neki moment njegov i taj neki moment roka, to me ono poguralo i ja sam taj fakt završio. Mislim, super je to iskustvo stvarno, ali tad mi se ono, što se tiče školstva, kad sam završio faks, tad mi se ono srušila kula od karata, totalno. Znači, ja sam stvarno mislio da to ono, kad ti završiš faks, ti si već neki gospodin čovjek, što se kaže. Jer kao, završio si faks, bio si dobar student, a dobar si, mislim, ono, veruješ da si dobar momak i vredan si, nisi lenj. Ovo, i sad ti misliš ono, neko će tebe da traži sad, kao, znaš, neće. To su bile neke nevjerovatne zablude što se tiče faksa i završetka faksa i znanja koje tamo stekneš. Pitaću te više o tome, ali je prvo da napravimo intro za taj deo priče, a intro je, ok, to je prvi trenutak kada ti tražiš ozbiljan posao, ali kao što si i sam rekao i zbog situacije porodično i zbog nekih svojih ličnih prohteva i svega ostalog, ti si već neko duže vreme radio. Šta si prvo krenuo da radiš i kako su se te stvari odvijale do trenutka dok nisi krenuo tražiš ozbiljan posao? Da, pa prvo sam imao poslove van off, što se kaže, ono, jednom odradiš nešto, uglavnom neka lagana fizikalija, neko deljenje letaka i to, ali jedan posao koji mi je ono ostao baš urezan, kad sam mislio ću ispadnem baš pametan, Zvezda Bayern u Beogradu. Zvezda Bayern u Beogradu, neki drugar ima vezu ili kombinaciju ili šta god, da se prodaju oni grickalice na zapadnoj tribini, sokovi, bezalkoholno pivo i tako dalje. I ništa, ja pitam koliko se to plaća, pošto naravno nisam imao, nešto bila kriza, pa sad nemaš pare za kartu, skupa karta bila. Rekao, sad ću ja taman to uzmem, radim, odgledam tekmu, nešto i zaradim, a priča bombona. I on kao, 1500 ti je fiksno, pa sad ovo što dobije bakšiš, ekipa podeli sa tog šanka i bit će tu uvijek nešto preko, nekad bude 300, 400, 500 dinara, nebitno. To od onog 1500 dinara nije malo, studentski kredit 5-6000 bio. Znači to je ono ozbiljna cifra za mene. I to je baš bio početak faksa, mislim, druga godina, na primjer, 2006. sepa tamo.
I ovaj, ništa, dolazim sad u meni kao utakmice u 8, na primjer. Ne sam stačno, bio neki terminal 15 do 8, na primjer. I, ovaj, i on meni kao, pa da, okupljenje u 5 sati. Ja kao, 5 sati, kako bre, u 5 sati, ja sam računao 2 sata, dođem, odradim dok je utakmica, idem kući. A nisam znao, ono, dođeš u 5, pa popis, pa šta tu ima, pa šta ste stavili, pa ko će šta da radi. I sad, ko će šta da radi, kreće prijavljivanje, ja naravno, ono, moju ono, tribinu odmah. Idem ja, prodajem grickalice, nije problem, nosi se ona. To je kao neka korpa, ono, koja je puna tih grickalica. Ovaj, i reko, idem ja na tribinu, gledam utakmicu, to vidim, ja viš to rade peti, šesti put, ono, nešto se ne bune previše. Oni će kao u šanku, znaš. Ja kao, vidi, veverice, znaš, kao došli ovde, neće utakmicu mi da vide. Samo će čuju huk, znaš, šta to rade. Reko, možda ne vole futbol. Ma kakvi vole futbol? Znači, pa reko, ne, ne, ja sam u pravu. I kreće ta utakmica. Ja sam išao na zapad pre toga, ali neke manje utakmice, naravno. I sam imao osjećaj da to nešto kupuje. Ovo utakmice, ono, pune tribine. Ma to je haos. To ljudi uzimaju ko blesavi. ti bukvalno dođeš, siđeš na tribinu, ovaj. Ti samo ideš, podeliš, vidiš prazno i moraš da napuniš. A to je utakmice, ono, sećaš se, tad se Toni Kroos ovaj, pojavio na sceni, ovaj, mi ga pamtimo po zlu, ali strašan igrač. ovaj, 5 golova je bilo, ja nisam vidio nijedan. Ali ne da li sam vidio, nego nisam bio ni blizu da vidim. I ništa, to sam bio ono kao, jao, kako sam glup, znači neverovatno šta sam ja sam vidio radio. Ovaj, i vratim se gore i sad, još ja nisam shvatio koliko sam glup u toj priči bio, znaš. Sad kreće ono sređivanje, pa sad opet popis, pa da li manjak, višak, pa koliko je višak, pa se razdele pare. I na primjer, da je moja grupa uzela tad po 400 dinara preko i 1900 dinara je ono što nosiš kući. Sad to je mlada ekipa, ono sve mladi ljudi. I ja vidim, izlazimo sa stadiona, oni ono, polako neki pub zovu, idemo, žurka, zezalje. Ja bukvalno ne mogu da hodam. Znači, leđa, katastrofa, samo da se dokopam diklofena, duo i to je to, razumiješ? I tad sam shvatio stvari da ono, iskustvo je ipak iskustvo, znači, ne izgledaju se stvari tako baš idilično. I mislim, nikad više nisam radio to na stadionu, ovaj, ne zato što nisam teo, nego nešto nije bilo posla, postala velika najezda, da to pristojna dnevnica bilo u to vreme i onda si hoće to da rade. Ali generalno sam shvatio da ono, treba čovjek malo da razmisli, da nije baš najpametniji uvek. Iako djelo je da je super ideja. Znaš, kao sad ću da uzmem pare, gledam utakmicu, pff, milina. Nije baš tako. I ovaj, posle toga, imao sam dosta, kažem, tih nekih ono, jednokratnih poslova, ali neki, da kažem, ono, kontinuirani posao sam imao kod sestru tetke, ovaj, koji mi je, ono, ne odvajam ih od rođene, Slađe i Ceca. Ovaj, Slađe je ovaj, tada imala knjigovodstvenu agenciju, mislim, još uvek, bila je trudna, trebala je pomoć da se radi taj teren. Sad to je ono, još nije stigla digitalizacija ni, nigde, ono. I ti sad moraš da obiđeš ono, za sve njene klijente, ne znam, PIO, zdravstveno, poresku, pa sad zavisi na koji su opštine. Uglavnom su to bili klijenti koji su ono, bili Zemun, Novi Beograd, Savski Venac, znaš, tako da može se napraviti neki krug. I u početku, ja krenem s onim papirima, pa to nikad završiti. Oni redovi, to je haos. I trebalo je meni jedno, 3-4 puta da odem, pošto ja naprimer radio to 2-3 puta nedeljno. Znači, treba mi jedno nedelje po dve, da ja skapiram da ako ja budem ovako radio, a ti sam što ono, što se kaže, momački život, izađeš uveče, napiješ se, mislim, ne napiješ se, popiješ malo, ustaneš ujutru, sad ono, nisi baš svež, treba to da radiš, ono, ako to radiš sad 6 sati, ono, pa živa, treba da učiš nešto ili da ideš na faks ili nešto. I skapiram ja vrlo brzo da to tako neće da funkcioniš. Znači, ako ja budem svaki put čekao u redu, i sad ja već vidim neki ljudi stalno čekaju u redu, znaš, ono, već ih, ono, 3-4 puta još jedno mesto, tu su ovi što rade isti posao. I, ne znam, sam ja tad, da li meni neki prijatelj ispričao foru, prodao ili to, ja se setim, neko, ajde da probam ja da od tih, pošto je to ono, hrpa papira za bilo šta što predeš, da li u poreskoj ili zdravstvu ili bilo gde. Probam ja da izvučem neki papir koji je najnebitniji. Pitam ja sestru, rekao, sestro, šta je najnebitnije ovde? I ona mi da neki papir i kao, to ti je najnebitnije. Znači, ako hoće, može bez ovoga, ako neće, ako će baš sve po proceduri, možete maltretirati. Rekao, odlično. Ja u prvu, mislim, svaki papir je bio različit dan za zdravstvo i za pivo i tako dalje. I za poresku. Ja izvučem papir, dođem na one šalte, dobar ran, izvolite, pa fali ti papir. Jo, ja rekao, nemojte, molim vas, vidite, koliki je red, znači, ono, da je sada se ubijem, da idem to da tražim, može to nekako da se reši. A maš, ajte, ovo ti nije mnogo bitno, kao, evo, ja ću to tebi da uradim, znaš, i ja, hvala, ja odmah u prodavnicu čokolada, to odmah. Ne, molim vas, uzmite, ovo je stvarno nešto
Učinili ste mi da ja sad čekam još 3 sata. Sledeći put kad dođem, ja se odmah javim s vrata. O, dobar dan, kako ste? I onda, dođi vam, znaš, iza. I tako sam ja, jedna, druga, treća, četvrta, institucija. Ja sam došao do toga da svuda ulazim iza. U nekom periodu, ne znam, 2-3 meseca. I taj posao koji sam radio 5-6 sati kao budala, ja sam ga sveo na to da ja uzmem, da poređam one registratorne fascikle, sednem u autobuse i idem, pravim krug. Napravim samo sebi rutu taj dan koju ću da obilazim. Ide prvi krug autobusom, ostavljam, a drugi krug samo pokupim. I to je to. Koliko mi treba autobus da obiđem krug, to je to. I joj sestra je bila kao, svaka ti si car. Znaš, kao, kako si to napravili, evo govorim. I sad to je mnogo njoj značilo i posle, dok još nije došla ova digitalizacija, sam ja posle upoznao njoj i tako dalje. Ali u principu, jako interesantno da ti vidiš da postoji drugi način. Da postoji drugi način da ono možda pitaš, da u stvari, ako ne pitaš, ništa nećeš postići, to sam ono skapirao tada. Jer nisi ti u principu ništa strašno radio, mislim, okej, nije baš do kraja moralno, vidiš preko reda, ali gomila ljudi tu nešto prolazila, znaš, to, sad ti ne znaš ko je tu ko. Ali ostvariš neki odnos s tim ljudima, pa ono, bilo je ljudi koji kažu, evo, stavi danas, dođi sutra. Znaš, meni je bilo to ono, super, može, nije nikakav problem, ja svakako sledeći put radim ili preko sutra, pokupit ću. I to je u stvari ono neko prvo kontinuirano iskustvo, to sam radio, ja mislim, 2,5 godine. I tu stvarno, i tu se prvi put sreo sa malom privredom, ono, mali preduzetnici, krojačka radnja, ne znam, bila je jedna žena što postavlja scenu u pozorištu, ne znam, pa je bila jedna meni fascinantna priča, astrolog. To je bilo ludilo, ti uđeš kod astrologa, to telefoni ubiše. Neverovatno, oni se reklamirali u Blicu tad. To je bilo stvarno, ja kad uđem tamo, to je, bile su 3 žene koje su to radile, super divne žene. Ali to je neverovatno koliko to zvoni. Ja sam bio šokiran, sam rekao, ja sam mislio da ovo niko ne zove. Ali tada još nije bilo ono javno, znaš, pa zovu Milana Tarota i to, znaš. Nisam ja imao pojma koliko ljudi to u stvari prati. I tu u stvari otkriješ mnogo nekih malih biznisa, da kažeš malih, baš malih, neke male prodavnice i to. I kako to ono, ljudi ti kako funkcionišu, kako to izgleda. I to mi je prvi dodir, da kažeš, sa privredom realno, nekom. Jer sve ovo pre toga, imao si ti neki dodir s nekim firmama koji su nešto bili kao donatori za neke projekte i to, ali to je druga priča, nije, ovo je živa stvar, gde ljudi ono, svaki dan nešto rade. I u principu to sam prestao da radim kad sam završio faks, ono, kad sam počeo tražiti posao. I kako je izgledalo traženje posla? To je užasna priča. Znači, ja, kao što sam rekao malo pre, ja sam stvarno imao ideju da ja sad kad završim faks, da će to da ide, ono, samo što mene zovu i kažu, ej, Ivane, što ti ideš da reći danas? Ja sam tako zamišljam, pošto bi tako predstavljeno, kao sad ti završiš fakultet, tamo su neki ozbiljni profesori, oni ti daju preporuku, ja sam dobio preporuke, bez problema. I sad to će sve da ide laganica. I uglavnom ja sam završio, na primjer, faks i prošlo jedno, možda 2 meseca, ništa se nije desilo, naravno niko ne zove. Niste ludi za zavru, sigurno. I neki sajam je bio zapošljavanje. I zove mene tadašnja devojka, sadašnja žena, kaže, slušaj, nemoj da si lenio, odštampaj ti tih par komada, ponesi i za mene, uopšte ona bila nešto u Londonu, i podijeli ti tamo, vidi ko je tamo od ovih boljih firmi, pa podijeli. Znači, ti pojma nema šta želiš da radiš. Znači, ne, blage veze nema sa životom. Znači, ja znam završio ekonomiju, pa izdu ništa da radim. I sad ti dolaziš tamo, nosiš one papire, ono, kao neka, oni štandovi ko pijaca, ti ono, postaviš, pa da oni vide da li će da te zovu. Pa si ti ono kao, okej, da te oni zovu, pa da te malo istestiraju za astronauta, jedno 6 krugova, pa onda, ali ako te prvo zovnu za testiranje. I meni je to bilo užas. Znači, kao sad, meni je bilo ono, ba ja ću sad zarađu neke pare. I da shvatim da je početa plata 250 do 350 eura u tom trenutku. I ništa, ja sam krenuo tu, ali moj prvi razgovor za posao je bio u Ratelu. Vrlo interesantna priča, tamo me je profesor neki poslao, isto ono dokumentaciju dok skupite za njih, to je katastrofa, ono, od kad ste rođeni pa do danas, sve. Ništa, ja pošaljem tu dokumentaciju, oni me pozovu i ja sad dolazim tamo na intervju i sad vidim ja brzo ljudi ulaze, generalno nisu dugi intervjui tamo, to 5, 6, 10 minuta. Ulazim ja, a ono sto, kao one za svadbu, ogroman dugačak, sedi njih jedno 10. I sad stolica, na primjer, je tu u sredini, sad ti pričaš s tim čovjekom koji je glavni. I naravno, ti otvara CV, u CV-u nema ništa, misliš šta, završio si faks i ima ovaj aktivizam, ovaj, u nezvijem školac Srbije i to. I šta će on čovjek odmah to prvo pitanje? Kao, Ivane, kao,
ovo Unija srednjoškolaca Srbije, kao možda mi objasniš kao šta su tamo radili. I sad ja poučen iskustvom i kao što ste malo pre rekao, ja uvek kažem prvo šta nismo radili. Ako mogu ja vama prvo kažem šta nismo radili, pa šta smo radili. I on kaže, možeš. Ja kažem, nismo se bavili popravljanjem ocena i nismo se bavili politikom. I on čovjek, onako, malo mi se naruga, što se kaže, i kao, pa kao šta ste radili, ali onako vrlo, ton je bio jako iritantan, mimika cijela i tako dalje. Sad ja kao neko ko nije baš trpeo takve stvari, sam morao da odgovorim sa, ne biste vi to razumeli. I naravno intervju je se završio tako što je rekao, hvala vam, izađite napolje. Ja sam rekao, hvala vam i izašao napolje. I to je bio moj prvi intervju u životu. Ovaj, za neki ozbiljan posao. Znači, mislim da je trajao cirka 30 ili 40 sekundi, nije duže. Jako, jako kratko. Sadržaj. Efikas. Sadržaj. Znači, se kaže, brzo, brzo su me predstavili to. E. I, ovaj, i onda kreću ovi procesi ovim firmama koje su me zvali, odnosno, prvo sam se, ovaj, prvo sam išao na testiranje u jednu revizorsku kuću, jedna od Big Four, ovaj, i onda sam išao u banku koju sam posle završio, to je bila ta Folks. I ovaj, svi ti krugovi su ono neverovatni, znači vas tamo stvarno testiraju kao da ćete vi sad ne znam šta da uradite, znači test znanja, test logike, psihotest, grupna diskusija, test engleskog, mislim, nemam pojma, ono stvarno, znaš, malo je ono previše, šta ću ja sad da radim posle ovoga? I onda dobijete ugovor i vidite šta ćete da radite, znači radit ćete za 350 eura i to je to. Odnosno, ovi revizori, oni su imali drugu foru tad. Kao plata ti je početna, primili su me i revizori, ta Big Four kuća i primila me banka. Ali prvo su ovi revizori. Možda je razmak bio tipa 15-20 dana, mesec dana sad. I ovaj, oni ti daju ugovori kao tipa plata ti je 400 evra, ali kurs je u tom trenutku lupam 110 ili 112, a oni ga računaju 102. A u čemu je fora, mislim, lepo vi reci u dinarima koliko je, ako te ono, šta kao 400 evra, ali je 400 evra. I ovaj, i ja sam, u stvari, moj prvi posao, da kažem, prva prihvaćena moja ponuda je bila ta revizorska kuća. I oni su rešili da nas sve koji smo tad prihvatili to, iz tog, da kažem, iz te grupe, a bilo nas je dosta, bogom, 15-20, da povedu na team building koji su organizovali u tom periodu. I baš pre taj team building, ovaj, mene su zvali iz Folksa i rekli da sam i tamo primljen. Bukvalno je bio dan, dva, pre nego smo krenuli. Ali ništa, team building organizovan, idem ja, pa ću ja da procenim gde ću da idem, da ću da idem u banku ili revizorsku kuću. Znači, obe su reputabilne, obe, kad pričaš ljudima, ono, svi ti kažu, ovim iskusnim, i jedan i drugi put je okej, neće pogrešiti, neće biti gladan i tako dalje. Ali ja prvi put ulazim u korporativni svijet, ne znam ništa o tome. Znači, bukvalno ništa sem, ono, reklame na televiziji. Ništa, mi dolazimo tamo, ono, hotel 5 zvezda, bazen, uveče, band, malo ludilo, team building organizovan, bruka, ono, neke igre, skakanje u džakovima, ja pobedio, moja ekipa, pobednik kao svih tih igara na kraju, navlačenje konopca, ono, grupno, ono, mi imamo dve devojke, ovim je 8 muškaraca, ali mi ih pobedimo. To je malo ludilo, znači, organizacija je stvarno top, ne mogu reći da kažem. Ali to jutro, znači, ti si došao, ne znam, u subotu, tu si vam se igrao, pa si uveče žurka, pa u nedelju se kao nastavlja to, opet neke igre. Ali to jutro, taj hotel iza ima balkon, neku terasu, i kao neku poljanče. I sad ono, bilo je, na, mislim, na primjer, 8 grupa, 8 timova, i sad oni kao stavili su onaj, kao tim 1, 2, 3, i sad stavili svi ljudi ono, u svojim timovima, i izlazi čovjek sa megafonom. I ja rekao, sad će on nešto kaže, gde ćemo da idemo, šta ćemo radimo, koje je sledeće igre, nešto će da kaže. Ono. I on čovjek kreće, da peva. I sad ne peva nešto ono popularno, nego tipa ono, naziv te kompanije, sada ne ulazimo, ovaj, ne bi da ih reklamiram, ovaj, tipa revizori najbolji, i ovi ljudi oko mene su revizori najbolji, ja čutim, gledam što mi je, nešto bilanse da proverim, ovo, ono. Ja, ono, blagi šok. Šta je s ovim, ja sam bio u timu, igrao sam košarku, imali smo ono, pozdravim, ali ovo je stvarno ono, degute. I ljudi, vidim, deru se, razum? Mislim, nekima i neprijatno, ti viš da je neprijatno, ljudi malo se i gledaju, malo merkaju ko učestvuje, ako ne, ali meni je to iskustvo, kad sam ja u tom trenutku znao, ma kakvi ja, ovo sigurno ne mogu, znači, ovo mi je ono, nekako iskrivljen timski duh, nije pravi timski duh, jer znaš, to, ta iluzija da se timski duh pravi zato što organizuješ team building ili ne znam šta, to je ono, po meni velika iluzija u kompanijama koje vlada, a timski duh se gradi svaki dan, na sitnicama, na iracionalnim stvarima. Koliko je neki član tima spreman da uradi za nekog drugog člana tima, iracionalno, nema nikakav lukrativni cilj, da ostane duže na poslu zbog toga, da napravi nešto, da bude to dobro za cijelu ekipu. Znaš, čim ti kažeš ovo je dobro odeljenje,
to je mnogo dobra stvar. A retko se to čuje, uvek se čuje, to je dobar lik u tom odeljenju. I to kad čuješ, jasno je tu nema timski duh, to je nula bodova. I ovaj, ništa, ja sam ono, stao, odradio taj drugi dan, došao, prvi dan je bio kao neki, tu je bio neki kao program ono upoznavanja, tipa 20 dana, šta treba da radiš, kako to izgleda. Ja sam došao prvi dan, otišao gore, tom momku iz HR-a rekao hvala vam na ovaj, što se kaže, šansi, ja nisam za ovo. Bog zna kako pa kako misliš, ovo je velika šansa. Rekao, nisam ja za ovo, idem ja u banku. I to je, mislim, bila odlična odluka. Tamo se ne treba. Da, to je bila odlična odluka. Da li sam koristio pravi kriterijum za odluku, nisam siguran, ali odluka je bila odlična. Ovaj, i sad dolazim na toj Folks i oni napravili neki junior program. To je fantastična stvar. Znači, ti tri meseca, prvo mesec dana imaš teorijski šta stvarno postoji u banci. Jer ti pre toga kad si došao tu prijavio, ti pojma, plagi veze, nemaš koliko ima tu odeljenje. Koliko tu stvari složena struktura. I šta ko radi? I što, kao to, blagi veze. E. I ima gomila nekih odeljenja za koje sam ja prvi put tu čuo, a ja sam završio smer bankarstvo. Znači, nisam završio, ne znam ni ja. Nešto drugo, baš bankarstvo. Meni to zvuči kao onaj moment, ja ga nisam doživio, ali to su uglavnom pričali, ono, Ćale i ta starija ekipa, kao, znaš, ti dođeš, prođeš rekrutaciju, sve to, postaviti 1001 pitanje i onda kao, gledate onako iz njega, ti si mi ovako za brdsku pešadiju, znaš. E, od prilike, znaš, kao to, tako ja zamišljam kako to je. Moguće, da. Znaš, kao, ne znaš ni šta ima, ni, ok, ne ovi što ti... znaju što se lože, da će budu piloti. Ali kao, generalno, ne znaš šta ima i kao, ti bi mogo da, za vesu, ti si mi za vesu, znaš. Meni iskreno da budem, znači, znam ja neki ljudi koji od ono, srednje škole ili osnovne škole imaju ideju šta će da budu, znaš, meni je to fascinantno, svaka čast, i izgurali su taj put. Znači, ja sam imao ideju, pa nisam izgurao, pa sad neki novi put. A ja u tom trenutku, iskreno da budem, ja dolazim u banku na intervjue, ja pojma nemam, mislim, ja imam ideju šta je banka, jer sam imao te neke predmete, ali ja pojma nemam ko tamo šta radi. I taj program koji su oni napravili je stvarno briljantan. Da ti naučiš ko tamo radi, šta radi, onda imaš neki test, taj test je posle meni mnogo značio, da sam imao najbolji rezultat u svim tim generacijama, jer sam posle imao neka neslaganja, pa me sačuvao. I posle tog testa ti ideš u stvari praktično dva meseca u različite odeljenje. Znači, odeš u filijalu dve nedelje. Svuda pomalo. Odeš u filijalu dve nedelje, vidiš kakve probleme ti ljudi tamo imaju, šta rade, kako je s klijentima, pa onda odeš, ne znam, tamo neke problematične plasmane. Što nisam ni znao tako funkcioniše. Pa upoznaš, tamo su bili neka dva lika, zvali su ih Bumbar i Bambi. Oni ti idu kao field collection, znaš. Pa upoznaš, ne znam, administraciju, koliko je to u stvari kompleksno. I tako dalje, tako dalje. Neke stvari koje nisi ni znao da postoje. I nakon svega toga ti dolaziš to odeljenje u kojem radiš. U kojem radiš, ti nisi znao, u stvari znali su oni na početku, su već ti rekli da ti radiš, ali ti dok nisi odslušao taj kurs, nisi imao pojma šta je to. E sad, tu je HR, ono, očigledno ima neko, mislim, bar za mene, je imao ozbiljnu svrhu, iako često, i ja pogotovo, a i neki drugi ljudi, često kao, ma šta oni rade, znaš. Ali u principu, meni tad su mnogo značili, ta HR i ta direktorka koju su mi izabrali, da uđem u to odeljenje, to je tad bio risk, to su oni donosioci odluka, oni na kraju što se pitaju da li nešto može ili ne može, pošto je Folks bio mala banka, oni su imali samo prodaju i risk, nisu imali nešto između, posle će tek doći to. Ali za firme preko 1 milion evra prometa, znači za neki taj deo privrede koji je meni lično interesantan, mislim, sad vidim da bi bio mnogo interesantniji nego ova mala, mikro i srednja, mala i mikro preduzeća i preduzetnici paušalci to. Jer se tu mnogo radi na matrice, a ovo je subjektivno zaključivanje. I onda mi se mnogo mi se više sviđa taj deo da ti moraš da razvijaš intelekt da bi donao neku odluku. To je njihova odluka bila da ja dođem tu i to mi je verovatno dosta skratilo put u životu. Jer da nisam tu završio, verovatno bi negde morao provedem neko vreme da shvatim da to nije za mene, pa da menjam. Sad, tih prvih 6 meseci tu, dok je bio Folks, meni je bio jako težak, čuo si Van Gogh da je sebi odsekao uvo, velika zabluda da je zbog ljubavi, to on ima neku Menierovu bolest, to je neko zujanje ušima, neke vrtoglavice, ja sam to dobio kad sam počeo da radim, verovatno od velikog pritiska koji sam sebi napravio, i od velikih očekivanja koje sam imao prema sebi. I generalno tu, ta direktorka što me primila, s njom nisam imao neki baš dobar odnos.
Ovaj, i generalno je tu onako bilo jako mučno tih 6 meseci i onda se desilo da je Sber kupio Folks. Sber je kupio Folks, oni preuzimaju i sad u tom procesu više nisu prodaja i risk, nego su prodaja, analiza i risk. I sad ta kreditna analiza, neko novo odeljenje, ovaj, mene tamo šalju, naravno zato što sam najmlađi, a inače zato što se ne slažemo, što je meni bilo u stvari neverovatno bitan korak u karijeri. To odeljenje je dobilo jednog direktora koji je sjajan lik, Mile Bradaš. Ovaj, on je doveo ljude iz drugih banaka, jer kako bankarstvo funkcioniše, tamo da kreneš, tamo ti jako sporo ovaj, povećavaju primanje. Ali da bi ti sad povećao sebi primanja, ti mora napraviš transfer u drugu banku. Uglavnom, ne mora uvijek da bude, ali to je neki, da kaže, neka uobičajena karijera. I on je tad pokupio jedno 5-6 ljudi iz drugih banaka, koji su već imali 3-4-5 godine iskustva, ali ljudi koji su bili ono usponu, koji su bili puni energije, koji su mnogo znali. Znači, tu sad na jednom mestu imaš i, ne znam, i Erste, i Unikredit, i Prokredit, i Čačansku, sve na jednom mestu. I doneli su neke drugačije razmišljanja, neke drugačije metode rada. I meni je to bila šansa kao nekome koji je ono 6 meseci u toj priči ili 7 u tom trenutku, da zaista imam od koga da učim. Iako su te tranzicije u bankarstvu jezive, znači ti sad kad menjaš banku, to se menja sve živo, ono, procedure, aplikacije, sistemi, ma haos je. Meni je to bilo u stvari jedan jako dobar period, jer sam zbog tih ljudi i zbog direktora koji je imao nevjerovatan pristup, stvarno nevjerovatan, ovaj, ja jako brzo napredovao. Izuzetno brzo, za jedno 3 godine do 4 ja sam naučio sve što banci treba da znaš. Znači, ne treba banci sada, znači, ono, do nekog nivoa ti njima trebaš kao sistem. Što tiče znanja, to znanje preko toga, to je nice, ali nije nešto. Pa, nešto ne možeš ni da upotrebiš, zbog vremenskih rokova i tako dalje, nešto im i ne treba, znaš, nije ono, ali do tog znanja koji treba banci, finansijskog, da kažemo te finansijske kreditne analize, i to da prepoznaš rizike i tako dalje, da znaš kako treba izgleda ta transakcija i tako dalje. Do toga sam stigao, na primjer, za neki 3-4 godine, što je relativno brzo, ti sad sa 30 godina si već, da kažeš, formiran u tom poslu. Ovaj, sad ono što je meni bilo uvek malo ono čudno, da li zbog vaspitanja ili čega, ovo, sad ti kao neki klinac, bre, tamo, razumeš, 25-67 godina, ti se nešto pitaš. A ljudi rade, ono, odlučuješ na nekim firmi, mislim, ja to još nisam odlučivao, ali posle ću odlučivati sa 30, ali nije ni bitno, da li si imao 25 ili 30, nije neka razlika. Odlučuješ o nekim jako velikim ciframa. I, ovaj, i odlučuješ o nekim ljudima, o nečim životima. Sad ti si, imaš neki biznis svoj, organizovao si tamo 30 ljudi i nešto radiš i posle sad neki kreditni zahtev i ja kažem, ovi ne mogu da vrate. Nisu ovi za to. Neverovatno odgovorno za mlade ljudi. To je generalno sreća, mislim sreća naša, moja. Mnogo su bolje prošle ove generacije, na primjer od 76. do 84. To su sad uglavnom jako visoki direktori. Jer bankarstvo nije imalo kadrove. Kad su banke došle, oni su pokupili kadrove. I ti koji su se tad zatekli, ti su profitirali. Ali ja sam profitirao, jer još uvijek nije bila saturacija, što se kaže, tržišta. Ovaj, još uvijek je bilo mnogo mladih ljudi i mogu si kao mlad brzo napreduš. To sad će ići sve teže. Što je prirodno. Smanjuje se broj banaka, nije realno da neko ko nema nikakvo životno iskustvo donosi neke mnogo bitne odluke, mislim to nije realno, mi smo imali sreće i, ovaj, i zbog toga sam mnogo brže napredao. Ali u principu ceo taj, meni je Sber ono, bukvalno bio druga kuća i tamo sam prvi put se ono, susreo sa nekim novim stvarima kao što je mentorstvo, koje je meni jako puno značilo. Jer biti mentor je u stvari, mislim da je to u stvari suština, mislim da je to u stvari ono što može napraviti veliku razliku. Ako ti imaš čoveka koji želi da uči i koji je proaktivan, ako mu daš mentora, taj put će bude jako brzo. Pravog mentora koji ima. E, ako nema mentora, to onda kad kreneš sam da istražuješ, kao što smo, ja sam delimično, ali opet imao sam ove ljude, a neki ljudi nisu imali nikoga, to je onda spor put, jako naporan, nema ko te podrži, nema ko te sasluša, nema ko te razume. I onda sam shvatio da to mentorstvo je u stvari nešto što je budućnost, sad si ti mentor, tako da znaš, mislim ti si vrlo dugo mentor, ali sad si u ovom projektu nekom. Ovaj, tako da ja mislim da je to zaista budućnost i mislim da je to u stvari suština, da neki mlad čovek koji ima neko dobro znanje i ima želju da se usavršava, treba nađe pravog mentora. A, mislim, postoji taj moment da s jedne strane nekoj možeš da ubrzaš neke stvari, nekoj možeš da rešiš možda neke probleme do kojih je došao, možeš da mu daš jedan pogled na situaciju iz nekog drugog ugla, jer naravno svi kada smo
u nečemu previše, nemamo mogućnost da se izmestimo i da vidimo stvari sa strane, ali činjenica je da mora da postoji dobar fit, odnosno mora. Dobar mentor i loš menti neće napraviti rezultat koji je potreban. E sad, ono što bih voleo je da malo objasnimo šta je zapravo bio tvoj posao. Ok, to se menjalo kroz vreme, ali šta zapravo podrazumeva rad u risku i u analizi u banci? Ok, znači, u principu, znači, samo ono što je bitno da razvijemo, znači, to su velike firme, firme preko milion evra su bile grupa koju sam ja analizirao u početku. Naravno, no limit, ali kad si junior, što se kaže, onda dobiješ mlađe, manje firme. Ne dobiješ firmu od 50 miliona evra prihoda, nego od 2 miliona. U principu, ti imaš neku prodaju, to su oni ljudi koji komuniciraju sa klijentima. To su oni ljudi koji vi vidite, koji su predstavnici banke. I oni u stvari predstavljaju se ove ljudi iza. I ti ljudi kad donesu neki zahtev, taj zahtev mora da se obrati. E sad, šta je suština? Banka je finansijska institucija i banka daje nekome pare. I banku zanima kako ti upravljaš parama, odnosno, te ćeš te pare da uložiš, kakav će efekat toga da bude i kako ćeš pare da vratiš. To je suština. Sad, ovo kažem, ovo napominjem, zato što ljudi imaju iskrivljenu svest da ako, ne znam, imaju sjajne prostorije i zadovoljne zaposlene i dobar auto i lepu reputaciju u svojoj lokalnoj zajednici, da je to ono, sad kao, to je kraj priče. Za banku je to nice to have, ali nije must. Znači, must je kako ti upravljaš svojim novcem i kako ćeš ti ovaj novac što ja dam da upotrebiš, kakav će efekt toga da bude i kako ćeš meni posle vratiš. E, taj kreditni analitičar, taj analitičar, finansijski kreditni, se bavi time, on procenjuje da li taj biznis model, da li ta tvoja ideja može da se ostvari. I kakvi će efekti biti toga što ti zamislio. I sad, ti trebaš da razumeš to što neko radi i trebaš onda da vidiš šta će se desiti. I na bazi toga ti šalješ neki predlog zajedno sa prodavcem, kad si analitičar, ti prodaja, zajedno šaljete predlog risku koji odlučuje. U nekom slučaju to odlučuje jedan čovek, u zavisnosti od iznosa. Naprimjer, ja sam u drugoj banci imao 250.000 evra da potpišem, samo ja, nema direktora. Znači, ili odlučuje jedan čovek, ili ako su veći iznosi, onda odlučuje taj kreditni odbor, koji se često pominje, onako, vrlo je famozna reč. I neki to zovu kreditni biro, a neki kreditni odbor, a neki ovako, onako, znači to je jedna grupa ljudi koji imaju kompetens da odlučuju nekim većim plasmanima. Tako je to napravljeno u banci. I sad, ako su plasmani manji, moj posao kao analitičar je bio da zajedno sa prodavcem objasnim donosiocu odluke zašto je to dobro i zašto to baš predlažem. I kako to... Da mu skratiš proces upoznavanja sa predavcem. Pa da, u principu kako to ide, znači treba da bude levak, znaš. Znači, ti njemu treba da pripremiš da bi on mogao da donese više odluka kvalitetnih. Znači, ti imaš više predmet, ispred tebe prodavac priča sa 20 klijenata, pa ko tebe pošalje, ne znam, 5, 6, 7, pa ti ćeš ono što ne valja, onda on dobije ono što je najkvalitetnije i dobije najviše informacije. I onda on kaže, ok, ovo mi je ok, ovo mi nije ok. To je kad je jedan risk manager odlučuje, ali kada odlučuje odbor, to je onda fight. Pogotovo kad se ne slaže u prodaj risk. Znači, ti onda ideš kao predstavnik prodaje, zajedno sa prodavci, ideš na kreditni odbor, tamo su članovi kreditnog odbora, su članovi borda banke. I onda tu je ono što se kaže nadmetanje argumentiva, da kažemo tako, da bi se videlo šta će tu na kraju da se desi. Suština priče je da što je bolji zahtev, što je bolji klijent, što je profesionalni klijent, što je bolje objašnjeno to što treba se dobije, to se lakše prođe iza procesa. Što je ovo nejasnije, što ima više improvizacije, što više ja kao neki analitičar moram da pretpostavljam, to postaje rizično nekom iza. I taj neki iza koji je risk manager, ono da kaže, meni je ovo rizično. Posle sam otišao u drugu banku, kad sam otišao, tamo sam radio risk, bio sam dorasla sa odluka, ali tamo mi je bio portfolio uglavnom firme preko 20 miliona i radio sam tržište Srbije, Crne Gore i Republike Srpske. Znači, veliki zahtjevi tamo su dolazili i veliki zahtjevi dati. Bilo je neki, i bilo je ovih manjih i tako dalje, ali da kažem da je ovo bio fokus. I bavio sam se, da, bio sam, to je verovatno samo u komercijom tako bilo, ja sam bio i risk manager za ulaganje u hartije od vrednosti države. Znači, da li si sad ti da uložiš u ovaj ili onaj zapis i tako dalje. E sad, kad si ti risk manager,
ti onda dobiješ sve spremno i ti onda imaš ono big picture i ti sad samo treba da vidiš da li to ima smisla ili nema smisla. I gde ono nastane najveći kolaps. Pa vraćamo se na početak. Došao je klijent, nije znao da objasni ciframa, finansijski. Šta želi, zašto želi, kakvi će to efekti da budu. Onda ovi prodavac i analitičar su morali da pretpostavljaju. Čim oni krenu da pretpostavljaju, jasno je da je ovaj sam odnos rizičan, sam po sebi, zato što ti ne znaš šta radiš, a hoćeš pare od mene. Nije realno. Ne znaš baš potpuno šta radiš. Pa da, ne, ne, naravno, nisam, apsolutno, ne, nije da neko ne zna šta radi, ne bi napravio biznis da ne zna šta radi, daleko od toga. Nego, za te konkretno pare, ti si možda rešio iznos, ali ja ne razumem, meni nisi dočarao, kako će to da ti, da utiče na tvoj biznis sutra. Znači, nemaš neki finansijski plan, jer mene zanimaju samo financije, sve ostalo je najstuke. Znači, finansijski plan koji će pokazati gde ćeš ti pare da uložiš i kako će to da ti se vrati. Jer to je suština, ti radiš za prinos neki. Znači, prinos na ono što si uložio. I sad, ako od mene uzimaš kredit, moja logika je da ti uzimaš to da bi povećao sebi prinos. I jedna od velikih zabluda je ono, što često čujemo ljudi, generalno ovako u neformalnom razgovoru, ljudi ne shvataju kredit kao nešto što treba da smanji rizik biznisa. Znači, vi kad uzmete kredit, vama poslovni rizici, odnosno biznis rizik treba padne, treba bude lakše. A ne uzmete kredit pa vam bude gore. To nije logika. Logika je, ako si ti radiš samo sa svojim parama i imaš neki biznis i taj biznis dobro radi i ti imaš mnogo kupaca koji hoće raditi samo s tobom i ti vidiš da to postoji tražnja, ali ti nemaš pare da uložiš u, ne znam, neku zalihu, u neku opremu ili u neke ljude ili u neki marketing, nebitno šta god proceniš da dođeš do tih ljudi, da ti je neophodno, ti to nemaš i onda ti to iz akumulacije, znači što napraviš, profit, ti reinvestiraš i to je put koji ide. Ali, na primjer, na tom putu ti treba 5 godina da dođeš do onoga što si teo. Šta je uloga banke? Pa uloga banke je dođe ti da pare sad i da ne ideš 5 godina da tabanaš nego godinu ili dve. I to je onda pravi kredit. To je onda suština. Uzeo si kredit koji ti je pomogao, došao si do neke sledeće tačke u biznisu, zaradio si više nego što si zarađivao pre i onda i banka i ti ste zadovoljni. I onda nema, u principu, onda ni risk manager, niti bilo ko u procesu, ko to vidi, ko to razume, nema on interes da tu nešto sad on petlja previše. Zato što i banka želi da ima dobro klijenta. Mislim, mi imamo komercijalne banke ovde. Znači, malo je startup priča, je malo drugačija. Znači, komercijalne banke kažu ovako, ti si već neki biznis razradio. I taj biznis radi. I sad si ti meni dokazao, ti znaš da radiš to. E sad ja ulazim da ti pomognem da ti to nešto podigneš na viši nivo. Zato što nemaš izvore finansiranja, na primjer. I to je cela priča. A svaka banka, mislim, banka postoji da bi dala nekome pare za rad na tome. I ne treba, mislim, ljudi jedva čekaju u banci da vide nekoga ko može da im nacrta sve to i onda oni ono da mogu brzo i kvalitetno da odluče i da onda budu partneri. Jer ovo, znaš, ti kad imaš 5 banaka u portfoliju, ti nemaš partnera, tako. Znači, ko ja idem malo kod tebe, pa malo kod njega pozajmim, pa malo kod Pere, kod Žike, nije baš neka sigurna priča, nije baš neka izvesna priča. Ali ako odem samo kod tebe i ti kažeš, ej, ja sam razumio šta ti hoćeš i evo ti proizvod za to, pravi proizvod za tebe, poenta tog većeg segmenta je da ti možeš i proizvod da kreiraš malo. Nije ono kao za najmanje preduzeće da je sve predefinisano. Sad ti ako hoćeš nešto... Ne, i to, ovaj, ono, u tim slučajevima jako malih to mora da funkcioniše po šablonu, nema računice. Jeste, nema matematike da se neko bavi tim. Tako je, zato što to mnogo mali iznosi. Neće ti sad, mislim, banke i sad već čuo si ovo kao brzo odobrenje postoje. To je već stiglo do, ne znam, neke banke tu kuvaju do 500.000 evra, tako. Neke su 100, 200, 300, zavisi koji je gabarit, ali već one prave mehanizme da se ni time ne bave, nego da se bave samo onim što je suština. A suština je, ti znaš da vodiš biznis, ti imaš ideju, ja ću da utrčim da napravimo pare zajedno. Ali klijenti u suštini, kad se postave tako, kad urade svoj domaći, što se kaže, kad se spreme, oni treba biraju svog partnera. Znači, oni treba izaberu banku koja je najbolja za njih. A najbolja za njih je ona koja im je servis. Znači, koja im da pravi iznos, koja im da pravi proizvod, koja, kad ih razume, radi brzo za njih, koja, ono, ok, znači, ni čak klijentima nije ni problem da daju obezbeđenja ako je to stvarno nešto, neka priča koja je ono dugoročna. I ako ih neko razume, i ako ima sve to, onda šta ćemo dve banke ili pet banaka? Dve možda ono, zbog Srbije nekad nešto je problem, imaš neku rezervu, ali već tri, četiri, pet, to nema nikakve potrebe. To je dokaz da ti pet puta, na primjer, pet banaka, znači ti pet puta ostaješ bez para.
Pa možeš ti da se baviš biznisom ako pet puta ideš u banku godišnje? Pa ne možeš. Znači ti se baviš samo bankom. Ostavim se par. Opet u banku. Opet, pa opet. Papirologija, objašnjavanje, pitanja, odgovori. To tako ide u krug do besvesti. I umesto se baviš pravljenjem para, ti se baviš obezbeđivanjem para, zato što umesto jedne banke imaš pet. Imaš taj moment gde pomenuo si to, dakle, finansijsko planiranje koje nije na zadovoljavajućem nivou, ni u privredi, na, kada je u pitanju lično finansijsko planiranje, to je tek katastrofa. I generalno, kao korak koji prethodi tome je pitanje finansijske pismenosti koje kod nas je na vrlo, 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 vrlo niskom nivou. Pričali smo malo u pripremi, ne može ni da bude na boljem nivou jer ne postoji, ali ok, hajde, pričat ćemo, bavit ćemo se time. Ali ono što bih voleo je, pošto umeš to da uradiš, voleo bih da probaš da mi oslikaš kroz par nekih primera, ne moraju da budu, znači mogu da budu potpuno banalni, mogu da budu na nivou ličnih financija, mogu da budu na nivou male firme, mogu da budu na nivou srednje firme, možda nije bitno. Šta su situacije u kojima ima smisla uzeti kredit i u kojim situacijama u idealnom setu okolnosti banka kaže, ok, ovo je piece of cake. To je to. Dobar se. Da. Ok, pa evo za fizička lica jedan primjer koji ono, ja kažem prijateljima. Znači, sad je korona, pa nije baš popularno, ali proći će ova korona. Naprimjer, često ove agencije turističke u januaru, februaru kažu, evo, popust 30, 40, 50% na aranžmane. Sad, ako vi znate da ćete ići, i svesni ste, ono, sigurni ste da tad možete vidjeti, mislim, naravno, sa zdravlje uzmete osiguranje, ovaj, od otkaza, ovaj, vama je okej da uzmete cash credit, koji je 10%, i da odete da u februaru uplatite taj vaš aranžman, koji, da ćete dobiti jeftinije 40%, i da vratite taj kredit, pa sledeće godine isto. To je okej, to je pametna investicija, vi ste tu nešto zaradili, jer biste u, ne znam, junu, morali platiti 30% više, što je jasna matematika. Sad, što se tiče firmi, da okrenem malo priču, znači gde firme najčešće pogreše, znači gde su ono velike greške. Ti sad, na primjer, hoćeš da pokreneš neki biznis i pretpostavimo da je to neka proizvodnja, kakva god, da je ovih čaš. Ti kupiš halu, to je nešto što je relativno lako zemljeno. Vole ljudi da kupe. Vole, da, ne vole da uzmu zakup, ali ajde da kažemo da kupe, znači da znaju koliko to košta, to je ono, pitaš čoveka pošto ti proda i to je to. I onda ti izračunaš i koliko ti treba da to privedeš namjeni, znaš. Tu nekad promaši se tu, ali nikad tragično. Znači, nećeš ti tu promašiti više od, ne znam, 10%, ako si bilo ozbiljno to radio. Onda shvate koliko im para treba za neku opremu, zato što opet okrenu dobavljača pa kažu koliko mi treba za tu opremu i tako dalje. I tu stanu. I šta se desi? Ti si sad obezbedio pare za to i ti si došao do donosi svoje pare, stuko si u to, doveo si halu, sredio si halu, ubacio si opremu. I ne možeš da radiš. Zašto ne možeš da radiš? Pa ne možeš da radiš zato što ti u tu mašinu mora da ubaciš neku sirovinu, koja treba ti napraviti neki proizvod, pa taj proizvod treba prodaš nekom kupcu, pa će taj kupac da ti plati za 60 dana. I neko mora da radi na svemu tom. Posebno, da. Dodajemo to. Znači, mora neko da radi, a verovatno moraš da imaš neke dodatne troškove. Neke operativne, transport, što god. I sad, vrlo često, ovaj ciklus, da kažeš, znači taj period, koliko tebi treba zaliha i koliko tebi treba da kreditiraš kupca, zahteva više para nego cijela ova investicija. Vrlo često. A to je nešto što ljudi jako često... Čak i da nije više, nije bitno. Nije bitno, zato što... Nemaš jednostavno... Pa da, ti si došao na pola puta i zaglavljen si. I sad, i gledaj sad ovo, ima ljudi koji dođu u takvu banku. I sad ti dođeš u banku i kažeš, evo, ja sam se ovo investirao, sad vi meni dajte ovaj obrt. Oni kažu, aha, a reci ti meni, što nisi onda došao? Što nisi ti došao sa lupom? Milion evra koji si tu uložio, što nisi došao prvi dan i rekao, evo, ja ću milion, a vi još koliko treba za obrt, 500.000 milion, nebitno, pa da uđemo zajedno. Nego što dolaziš sad? Pa tad nisam znao da ne mogu pokrenem proizvodnju, nisam razmišljao o tome, nisam znao koliko mi para treba za to, nisam znao da izračunam. I to je onaj moment kad banka kaže, ok, znači ti si ušao nespreman u investiciju od, ne znam, 2 miliona evra. Ti ne umeš da računaš. Ti, i ne volimo, znači, ljude koji ne umeju da računaju. Tako je. Znači, ja volim brojke i ja volim da vidim da će te brojke da rade. I sad, kad ti staneš tako na pola puta, tu je onda... Ima mnogo takvih primjera, nažalost.
Ovaj, i kad staneš tako na pola puta, onda je ono, da li mogu da nađem nekog, ono, kako kažu kad je startup, triple F prvo, friends, family and fools, znaš. Da li mogu da nađem nekog angela, nekog prijatelja, znaš, nekog da uleti investitora. Ključna, nije da uleti, ključna fraza je da premostim. E sad, dobro, okej, okay, dešavaju se situacije u kojima se stvarno desi nešto što je potpuno nepredviđeno i tad nalaziš alternativna rešenja, ali postoje stvari koje su predvidljive, koje ne bi trebalo da budu premošćene, tako je. Nego bi trebalo da budu uračunate na neki način. I banke to ne vole. Banke ne vole ljude koji dolaze da im rešavaš problem koji bi trebalo da su mogli da pretpostave da će da se desi. Pa tako je, smatruju te ono hazarderom. Znači, ti, na primjer, ovo je isti slučaj, gde ti si, na primjer, obezbedio, ne znam, 50% para za taj obrt, ti ćeš onda možda i moći nešto od banke dobiš, zato što si već pokrenuo priču, ali treba ti da je boostuješ. Da, oni vide, znaš, da to ima smisla, ti imaš proof of concept, samo ti treba da porasteš izvan okvira onoga što si ti planirao. Biće bolje nego što si računao, ali ti si već računao nešto. Tako, nečim si se bavio i stao si tu i rekao si, ok, evo, pojavilo se nešto dodatno, pa sad mi trebaju pare, pojavila se dodatna potreba tržišta, aj vi mi mene boostujte, oni će vas boostuju. Ali ako vi nemate ništa i niste računali na to i kažete, ja to nisam računao, oni kažu, a kako ja sad tebe da verujem da ćeš ti sad to dobro izračunaš i da vodiš? Vrlo je prosto pitanje, znači kao u životu, kao ti dođe neki prijatelj. I onda je ono, ko je taj ko dolazi da pičuje pred bankom? Znači, ko je taj koji objašnjava? Znači, da li taj zna o financijama ili ne zna o financijama? I onda tu banke uglavnom takve dilove ne retko rade, mora da bude specifična stvar, ali u principu ne rade. A šta još ne vole? A slična je logika, znači opet je vezano za investicije. Ljudi imaju tendenciju da ih svrbi novac kada je na računu. Šta to u prevodu znači? Ti, na primjer, imaš neki biznis koji funkcioniše. I sad neki kupac ti je platio, neki dobavljač je rekao, aj, ne moraš, odmah platiš, neki kredit je legal, i ti sad jednom imaš neku gomilu, neku para na računu. Ti misliš da si ti car. I ovaj, i te pare, pošto ih imaš, a žuljaju te, ti uzmeš i tučeš u nešto što nema veze s biznisom. Na primjer, kupiš jahtu. Da imaš za team building, i to znaš. Ili nebitno, bilo šta, što je van biznisa, to je teška katastrofa, a čak i ako je u biznisu, to te čeka. Zašto te čeka? Pa ti si isiso pare iz obrta, jer ti dobavljači će kucnu vrlo brzo i kažu, e, vrati ti meni, plati ti meni, ovo što je dospelo. I te banke će vrlo brzo kucnu i kažu, ti žerata. A ti si te pare već povuko i nemaš da pokriješ to i sad ćeš ti morati da ideš da se rešavaš to. E, čim uđeš u tu priču, to je takozvano izvuko si iz obrta, finansirao si investiciju, tako to pričaju bankari ljudima, čim to uradiš, ti si sledeća stanica je kompromis. Šta znači kompromis? Pa kompromis je, e, kupac, znaš, molim te mi plati. On kaže, može 5%, jeftinije. E, dobavljač, znaš, ja ipak ovo neću moći. Znaš, ne mogu sad ti platiti, možete me začekati još 20, 30, 50, 100 dana, nebitno. Može li sledeća narudžbina skupa cena? I kad krenu kompromisi, to onda, što se kaže, to ti je ono ko šakali, znaš, sa svih strana te neko. Dobro, svako mora na neki način sebe da obezbedi u toj situaciji. Apsolutno, zato što to je legitimno kreditiranje. Znači, u lancu. Znači, ako tebe dobavljač toleriše to kreditiranje, ako kupac mora da plati ranije, mora da te pare da nađe. Znači, on mora vratno možda da ode u banku. Pa on računa da li njemu jeftinije da uzme kredit u banci ili tebi da plati. Tako. A može da mu bude jeftinije. Znači, koja je logika? Vi sad imate nekog dobavljača. I dobavljači su stalni izvori finansiranja. Stalno su tu, u nekom iznosu. I vi okrenete tog dobavljača, na primjer s tim dobavljačem radite, ne znam, 1.000.000 evra godišnje, a saldo, na primjer, obrećete ga 5 puta, 200.000 je stalni neki limit. Dobar dan, dobar dan. Koliko vi meni date, ako ja ovih 200.000 koje povlačim inače, sedem na nulu. I on kaže, dam ti 5%. Ti kažeš, super, 5%, pošto ću ja 5 puta to dobrnem, donih 1.000.000, znači ja 5% na 1.000.000, 51 moje. Dobar dan, banka, koliko košta kredit od 200.000 da mi zakucate, mi zamenite dobavljača veće, to mi date neku liniju ili revolving, kako god. Nešto da bude trajno, ne ono da mi se parkirate tu pa da mi izađete. Nego, ako je dobavljač bio parkiran, sad vi morate se parkirati u istom iznosu. A ne, vi se parkirate pa vi odoste. Onda opet ja moram dobavljača da vraćam. Oni kažu, ne znam, 5%. Ti si 20% zaradio na toj transakciji, nisi se mnogo pomoćio tako. Iskoristio si banku.
E, to je lepota priče. I to je ona priča da ti kao vlasnik stalno tražiš veći prinos na svoje ulaganje. Stalno, svaki put kad neke pare uložiš, ti tražiš da biš više. I onda to ješ onu priču, znaš, ako radiš za 5-6%, postojiš sve i pitanje, pa mi nije bolje, bre, kupim stanove i rentam. I idem samo kupim kiriju, ili još bolje garaža, ajde u stanu, može nešto ti se desi, sad će u garaži se desi, ništa. I ideš samo i kupiš kiriju kao gospodin čovjek. A ne, ovde organizuješ ljude, organizuješ tamo neku proizvodnju ili trgovinu, šta god. Misliš se da li je neko bolestan, nije bolestan, da li će neko da otkaz, neće da otkaz. Da li će nešto crkne, da li će nestane struje, da misliš o milion stvari. Da bi radio za neki prinos koji je ekvivalentan tome da uzmeš ono, stanovi i rentiraš. Prirodno je da čovek koji organizuje sve ovo zarađuje više. I onda kad ne zarađuje, mora se utvrditi zašto. Znači, gde je on to pogrešio. Ili taj biznis jednostavno nije rentabilan. Što je sasvim legitimno promožio si biznis. E, ti si, dakle, pričali smo o tome, prošao kroz dva ozbiljna bankarska sistema. Jasno. Jedan, da kažemo, privatni vrlo, drugi vrlo nestandardan, ovako više državni. Ovaj, i onda si donao tu odluku da ponovo sebi zakomplikuješ život, što ja, mislim, ja bih volao da razumem zašto si ti odlučio da uđeš u preduzetništvo. Ok, skapirao si sve ove stvari kroz proces, svaka od tih stvari koje si shvatio jeste prilika, ali nije to baš tako jednostavno i nije to baš tako straight forward da će sve super da funkcioniš zato što si ti nešto shvatio. Da, znači, mislim, gomila je faktor, ali da krenemo tog profesionalnog. Što se tiče te priče o šansi, ti vidiš da gomila ljudi traži neki proizvod i znaš, vidiš da nije to najbolje za njih. I moja logika je bila, pa što oni ne bi uzeli nešto što je bolje? I tu kad uzmu to što je bolje, ostaće i za mene i za njih. To mi je bilo neki, ono da kažem, globalni mindset. Ali ovo je bilo i neki drugi faktor, znaš. Jedan faktor je bio da sam ja se već malo zasitio rad u banci, jer nisam imao nešto mnogo novo da naučim. Komercijalne banci u kojoj sam radio, ovaj, tamo je neko ludilo krenulo. Ovaj, to je vrlo jedno specifično okruženje. Znači, da vi dolazite iz nekog, neke, mislim, Sberbanka je državna banka ruska, ali se ponaša kao privatna. Volksbanka je bila privatna. Mislim, da kažemo 120 sistema. Ovaj, a komercijalna banka je, to ljudi ne znaju, ali ona nije bila državna, nego ona je bila delimično državna, a delimično su bili tu neki stranci. I, ovaj, i bilo je to ono, neki tas, 40%, na primjer, i neki mali, i nije bitno. I ovaj, sad, ja sam tamo kad sam otišao zato što je došla neka super ekipa, ono, jako kvalitetni ljudi sa tržišta, koji su papreno platili i super su ih tamo okupili. Ali tamo je ono, generalno, ja sam očekio da se nešto promeniti, jer oni nisu imali neku reputaciju sad na tržištu, ne, da se ne lažemo. Ali desilo se neke čudne stvari. Znači, meni je tamo ono jako smetao taj neki odnos ljudi. Mislim, ne ljudi, ljudi koji su tamo radili, tamo je jako dobri kadrova, jako kvalitetni kadrova je bilo, koji su inače kadrovi komercijalne banke. Ali cijela ta linija komunikacije meni je bila onako vrlo čudna. Naprimer, dođe ti neki visoki direktor i kaže ti nešto treba da uradiš, kao rekao je predsednik. Ja kažem, ko je rekao? Predsednik. Ja kažem, ljudi, on je direktor, bre, ne zovete predsednik. Znači, predsednik se bira, direktor se postavlja, znači on je direktor banke, CEO, nije predsednik banke. Ali taj neki mindset je, znaš, taj neki strah, to ne znam, meni je neobjašnjivo totalno. Ovaj, meni je to bilo čudno, a onda su počele neke ružne stvari se dešavaju. Da je bukvalno ti svaki dan u žutoj štampi, bilo je tu neki valjda više struja, sad ne znam ja, tačno politika visoka kako se vodila, ali ti svaki dan u žutoj štampi čitaš ono što se dešava u banci, neke onako vrlo ozbiljne stvari. Do nekih ličnih stvari koje su katastrofalno, ono, ne želiš da pročitaš nešto nekome tako, do profesionalnih stvari koje su curele u javnosti. Sad to sve kad se sabere i oduzme, znaš, moja logika je bila, šta će bre meni ovo u životu? Znaš, ti sad donosiš neke odluke, pogotovo je tamo bilo specifično, na uzberu ti kažeš neko svoje mišljenje i to je ona zabluda, znaš, imam kuma u banci, to, imam prijatelja, šurnjaja, koje god. Znači, ti uzberu kažeš svoje mišljenje i ima neki direktor iznad koji može kaže, ok, tvoje mišljenje je negativno, ali ja znam nešto što ti ne znaš i ne treba da znaš, ja ću da potpišem i to je u redu. Ali, i ja ću da snosim odgovornost. Ali se zna, ako deal ode niz vodu, kad dođe interna revizija, zna se ko je potpisao. I zna se zašto ja nisam, a neko drugi jeste. I to je totalno fair. Za to si plaćen, mislim, to je normalna priča. E, u komercijalnoj su tamo su više išli kao ovaj, kako se kaže, konsenzus, znaš, jednoumlju.
Ne, to nije odgovaralo. Kažem, ljudi, ja ne mogu potpisati što to ne znam do kraja šta je, neću. I tu sam ja imao neke konflikte oko toga. Ovo, ali sve u svemu je jako, jako bogato iskustvo. Znači, sam prvi put se sreo sa tom nekom politikom prljavo. Znači, da izlazi u javnost tako prljave stvari ljudima. Ne o meni lično, ovaj, ali o nekim drugim ljudima. I nebitno ko su ti ljudi. Mislim, neki mi nisu ni bili dragi. Ali suština je da je to baš ružno. I to nema nikakve veze sa poslom. Nikakve, ne, nema kakve. To je ono, pokušaj da nekog diskredituješ. Baš. Bez obzira na to što nema nikakve veze sa njegovim poslom. I to je nešto što meni ovaj, u principu nije odgovaralo. Iako sam tamo dosta naučio i tamo sam imao sjajnog direktora, ovaj, deki Aleksića, ovaj dečko koji je radio, to je čovek, nije dečko, ovaj koji je radio u Milanu, pa je radio za celu Evropu, pa je imao neku metodologiju rada totalno drugačiju od svega što sam ja vidio ovde, neki način prezentacije totalno drugačiji. I od njega sam dosta naučio i dosta sam učio nekih ljudi tamo opet koje sam sreo, individualac, ali sistem ko sistem, ovaj je bio nažalost loš i moje mišljenje da ovaj, meni je žao kad vidim da nešto što je mislim državno, država je bila u jednom trenutku 100% vlasnik, a kad sam otišao oni su otkupili to sve, ostalo prema što prodali. Ovaj, meni je žao da vidim da nešto što je takav brend ovaj, nije moglo se skupiti 10 profesionalaca i to da se odradi kako treba, da se to vodi, da to bude banka 1, 2, 3 na tržištu, jer je to apsolutno potencijal postoje u narodu i tako dalje. Prepoznati, znači brend nije šalo. I bila je velika banka, druga, treća na tržištu u svakom trenutku. Taj moment, znači, nije mi odgovarala ta atmosfera tamo, znanje već neko novo nisam mogu steknem, mislim da je to bio limit ekspertskog znanja u banci, znači menadžersko je nešto drugo. Ovaj, imao sam pravu podršku, znači moja žena, da nije bilo nje, sigurno nikad ne bi mogu to da uradim, jer bez podrške to ne funkcioniše baš tako, jednostavno vi preuzimate rizike, tek tako. Imao sam želju, imao sam Dejana Ćirkovića koji je sa mnom ovaj, u timu, ovaj, koji je, po mom ličnom mišljenju, ako ja, što se tiče financija, ja nisam upoznao čovjeka koji zna više i razume više. Ovaj, i opet ona priča inspirativni ljudi, meni on jako inspirativan bio kroz život, profesionalni, mislim i ljudski naravno, ali profesionalni pre svega, i on je bio u fazonu, ajde, ja još jedan kolega, Marko, ovaj, on je već tamo bio sa Nebojšom, kao ajde vi nama se pridružite, bila je neka ideja super. Ideja je bila da mi napravimo aplikaciju, jer smo shvatili koji su problemi u komunikaciji i šta to banke ne razumiju kod klijenata, šta to klijenti ne rade što bi banke volele i zašto klijenti ne mogu da izaberu banku koja im baš odgovara. Mi smo rešili, shvatili da to može se rešiti kroz neku aplikaciju koja je mediju, znaš. Da s jedne strane bude privreda, s druge strane banke, da u toj aplikaciji budu definisane neke stvari koje moraju da se kažu, objasne, da bi onda posle to sve išlo mnogo lakše. Znači, svi oni problemi koje smo uočili da smo radili, ajde da ih rešimo kroz to. Logika nam je bila, znaš, ono, polovni automobili, kad su napravili tako nešto, a to je slična logika, bubanj potok se ugasio tako. E, ali, ovaj, očigledno da tajming nismo pogodili, jer ja duboko verujem da to će sigurno da zažive u jednom trenutku. Ovaj, samo ne, nije zaživalo sad. I dalje se tabana. Znači, i dalje taj čovek koja će da vidi koliko banaka može da mu da kredite, on ide i tabana u 5 banaka, mislim, što je suludo, umesto da dođe na jedno mesto koje će mu reći šta treba tačno da kaže, kako to treba da se prezentuje i šta je to što treba da objasni. Ne, on sad ide tabana i dalje radi po istom principu, ali tu je bio problem nekih ono, i mislim da je tajming, znači mislim da nisu bile spremljene banke, svi koji su čuli, ideja im je bila super kao ideja. Ali kako sprovesti, tu je ovaj zapelo. Tako da, ja sam zbog toga izašao, ali prvi preduzetnički, da kažeš, ovaj, poduhvat mi nije bio baš najselji. Jer nije propao, ali se nije realizovao u tom trenutku, ja verujem će realizovati, ali to je na stand-by-u i morali smo odmah već da menjamo priču. Mislim da menjamo, da dopunimo. I to je nešto što, to su neki ključni razlozi. Znači, imao sam podršku, imao sam želju, negde sam se zasitio, banke su sistemi u kojima jako teško možeš nešto promeniti, možda imaš dobru ideju i možda imaš mnogo volje, a to sporo ide, zato što mnogo ljudi mora to da verifikuje. I generalno, teo sam malo opet da se vratim u onaj mod, znaš, iz srednje škole, kad ti radiš šta hoćeš, pa sad, pa ćemo da vidimo da li je dobro. Ali tvoja ideja, pa ti odradi realizaciju, pa ćemo da vidimo da li je dobro. I to je nešto što mi je bilo ono, drive. Šta je ono što danas radite? Koji su,
ključna usluga koju nudite? Pa danas se bavimo finansijskim menadžmentom. Široko zvuči, ali suština je kako čovek upravlja novcem. Ta finansijska funkcija, da kažemo da ima četiri neka dela. Jedan deo koji imaju sve firme po zakonu, a to je knjigovodstvo ili računovodstvo. Ozbiljna disciplina i ljudi se time ozbiljno bave. Ali kod nas, nažalost, zbog manjka kadrova i generalno loše situacije, većina tih računovođa postanu finansijski direktori. Iako oni po vokaciji to nisu i nije to njihova disciplina i ne bave se s ove tri stvari koje mi radimo, a to su neko budžetiranje, odnosno neki finansijski planovi, odnosno šta je to što firma treba da uradi, pa kad se definiše šta treba da uradi, ona treba da definiše i ko treba da uradi. Jer džaba tebi plan ako ne znaš ko će ga sprovedati, tako. I onda mi dođemo i to je jedan deo usluge gde mi uradimo neke analize istorijske, napravimo neki plan, definišemo ko treba ga sprovede i definišemo KPI, odnosno ciljeve tih ljudi, jer moraš to da meriš. Sada bi to merio, moraš da imaš neki sistem kontrole. To je finansijski controlling, jedna usluga koja je jako mlada na tržištu, odnosno najmlađa i generalno najmanje se koristi, svi imaju neki controlling, znači kao pojam ti sad pitaš bilo koga, on ima neki controlling, pa sad da li to radi na svesku ili na tefter, nije bitno, ili na Excel, nebitno je, ali controlling na nivou koji je neophodan da ti zaista upravljaš svojim biznisom, jer biznis ne sme da se dešava, posao može da se desi, a biznisom mora se upravlja, to je nešto što je ovde jako, jako nisko zastupljeno, ljudi misle da sa softverom rešavaju sve, a nije baš tako. Može da bude ako vi pripremite te IT-evce da vam naprave ono što baš ste vi zamislili. Ali uglavnom ljudi ne definišu to kako treba. I to je ona jedna usluga koju radimo. Kad se to definiše, ti tačno znaš ko u procesu, ono što se kaže gritska semenka, ko nešto radi. Znači, ko je u procesu ostvario onaj cilj koji treba da ostvari, a ko nije. E, kad neko nije, bilo da je čovek ili da je neki deo procesa nije, ne mora bude čovek, onda ti treba da vidiš šta treba da menjaš. I na bazi toga, ti kroz konstantne promene u stvari napređeš svoju firmu. Naprimjer, neki proces ti deluje skupo. Pa kako radi konkurencija? Pa mogu pošaljem nekoga na obuku. Pa može mi neko donese neki drugi know-how. Pa kad mi donese, pa kad to implementiraš, pa izmeriš, pa vidiš da si ti tu napravio odličan posao. Ili neki zaposleni nešto ne rade. Naprimjer, ti si prodavac 1, ja sam prodavac 2. Ti prodaješ super neki proizvod, ja ubi Bože. Pa možda ti možeš mene da pomoliš, tako. Ali ja prvo moram znam ko prodaje super, a ko prodaje ubi Bože. A ne da bude nosiće, ovo mi je napravio 4 posla, ovo je 2, pa koliko je to u parama, pa sad tu, znaš, da li je ovoliko ili ovoliko zaradio, ne znam tačno, ali zaradio mi, on mi je zaradio. Nije baš tako. Znači, kad se podvuče crta, kad se sve sabere, ti moraš da znaš ko je napravio pare, a ko nije napravio pare. I šta će da radiš sa tim što nije napravio pare. I ne mora svako da napravi pare. Postoji sistem u kome prosto te pozicije koje postoje u njemu nisu tu da zarade novac, ali imaju neku drugu svoju karakteristiku koja može da se kvalifikuje i kvantifikuje. Da, na primjer, to je ono pitanje da li proizvodnja treba dobije bonus. Znaš, to je ono pitanje koje imamo klijenata. I sad gledaj, znači, ti kad definišeš neku prodaju, onda definišeš i šta treba proizvedeš. To je logično. I sad, ti kad definiš šta treba proizvedeš, ti imaš neko očekivanje koliko će to tebe da košta. Pa onog momenta kad je proizvodnja proizvela jeftinije od tog tvog očekivanja, pa oni su ljudi zaslužili bonus. Zato što te koštaju manje nego što si očekivao. Treba da im daš bonus. To nije bonus prodaje. Treba da postaviš neki threshold, neki limit koji kažeš, ok, ispod ovoga ne želimo da idemo, u nekim objektivnim okolnostima, ok. Naravno. Posebno kada je to na nivou incidenta, ne na nivou pravila, na, ok, znaš, kao korona, ne, ok. Ali prosto, ako stalno imaš podbacivanja, onda imaš problem. Jer neko to mora da nadomesti. Taj neko, ako je u istoj poziciji, isto plaćanje i tako dalje, će vremena postati nezadovoljan, koliko god bio zadovoljan u startu. Koliko god sve ostalo, koliko god bio uredan prostor i dobre stolice i dobra klopa za ručak, kao u nekom trenutku jednostavno nije fair. Ni prema jednima, ni prema drugima. Ali činjenica je da ljudi vrlo često ne znaju to. Nekada znaju jer postoje određene delatnosti, određene segmenti firme u kojima se jednostavno funkcioniše po principu KPI-eva. Ali i tu ima ona priča šta je adekvatan KPI. Pa da, znaš, uglavnom ljudi to definišu za prodaj, što je prva tačka. Ali gledaj, znači ti sad praviš neki cilj, prodavac i ne mora da zna zašto ti forsiraš neki proizvod. Jer on
može, bolje da razume, ali i da ne razume, ti si taj koji odlučiš da želiš da stigneš. E sad, ako ti znaš da želiš da stigneš i znaš šta treba se uradi, onda ti nekome dodeljuješ cilj za to. I sad, prodavci kad ostvare cilj, to je ono, uglavnom, često se desi da prodavci pokupe sve, a nije samo njihov doprinos. I onda je pitanje, a kako to ovog bi se proizvodnje da dam? Jer, na primjer, proizvodnja proizvede jeftinije. Na primjer, a prodavac proda. Proizvodnja nije imala cilj, nije imala KPI-eve, nije imala očekivanje, nije imala bonus šemu. Okay? I oni, ti sad prodavac je donao veći profit, ti guraš ogromne pare prodavcu. On prodava po istim cenama čovjek. Znači, poštetio si neko drugi, je napravio tu vrednost. E, taj drugi koji je napravio vrednost, isto treba bude vredno. Odnosno, i neko, drugi je napravio tu vrednost. I tu ima onaj moment, baš kad to, kad kao merimo, prosto i postavljamo KPI-eve i merimo ih i gledamo šta ima smisla. Jedna od stvari je, znaš kao, da to postaviš na ispravan način. Jedna stvar je, ono, ok, broj dilova koji će neko da dovede. Dobro, to je ok indikator. Jel samo to gledamo? Samo to gledamo. Ako je prosečna vrednost dila? Tako je. Jer ako je neko doneo 5 velikih dilova, a neko doneo 30 malih dilova, količina posla koja je potrebna da se uradi za 30 malih dilova, iako i ukupna količina para ista, nemerljivo se razlikuje. I nije samo što, naravno, ne možeš sad da se postaviš situaciju tako i kažeš, ok, sad jurimo samo, sad ćete samo da jurite veliki, jer ako možeš da živiš od toga, super, ali ako ne možeš, moraš da praviš neki kompromis što se toga tiče. Tako je. Treba budeš svestan toga. Tako je. To su stvari kojih prosto svako mora da bude svestan u tom procesu. Apsolutno. A i bilo bi poželjno, ja uvek to nekako kada razmišljam i kada pričam sa ljudima, to... jedna stvar je, i jako je dobro da znaš šta se dešava. Najgore je kad ne znaš šta se dešava. Najgore. Ok. Bolja opcija je da znaš šta se dešava. A još bolja opcija je da znaš zašto se to dešava. I to je negde ono što u suštini, kroz ovo što radite, vi pokušavate da postavite tako je. Firmi. Tako je. Tako je. Znači, naravno, neke firme su kompleksnije, neke su jednostavnije, ali proces je taj. Znači, šta treba da uradim, ko treba da uradi, izmeri ga, controlling, da vidim gde je problem, i obezbedi mi pare, to je ovaj treasury deo, to je ove banke, obezbedi mi pare, sve odesi. I mi radimo to. To je naš posao. Znači, mi definišemo šta želimo, šta mora se uradi, ko treba da uradi, a ja pratim sve to, definišem ti, napravim ti sistem koji će ti omogućiti da pratiš performanse i obezbedim ti pare da se sve to desi. U strukturi koja omogućava se to desi. Jer nisu sve pare iste. Nije isto da li ti nešto dospeva za 3 meseca ili za 3 godine. Nije isto da li mora svedeš na nulu ili ne mora svedeš na nulu. Znači, nije, mnogo je velika razlika. I ovaj, to je ono što mi radimo i suština je da, mislim, mnogo je lep taj osjećaj kada s klijentem, uglavnom klijenti u početku imaju ono, nepoverenje, znaš, jer ti sad ulaziš nekom u financije, vrlo pipava stvar. A generalno onda prvo ono ide neki segment raspitivanja, pa ti čuješ zvao me taj, pa me zvao ovaj, pa ti javi se ovaj i tako dalje. I kad se probije ta barijera ovaj, poverenja, ja sam imao klijente, dva su vlasnika. I ovaj jedan uopšte sa mnom nije komunicirao, čovjek jedno 9 meseci. Ma uopšte, rečenice progovori, von dana. I posle toga meni kaže, znaš, ja sam mislio da si ti neka magla. Znaš, kao vi svi konsultanti ste magla, ja sam mislio da ti neka magla. Kaže, ali dobro, sad kao možemo pričati. Kom, hvala. Mislim, taj nije trebalo mnogo da se probije. Pa ne, ali nažalost, to je ono što je, to je na primjer jedna velika barijera. Znači, ako si ti nešto radi loše 5 godina ili 10 godina, a nisam ja mađioničar da napravim za 2 meseca, bude to dobro. Mislim, nije moguće, nije realno. Izgradio si, ti u stvari nekim načinom rada. Ti gradiš očekivanja drugih tvojih nekih, da kažemo, kooperanata. I banka ti je neki kooperant, nazove. I sad, ti si radio na jedan način i sad ti želiš da promeniš to kako si radio i da se drugačije prezentuješ drugim. A oni prvo kažu, a pa kako ja da znam, ajmo prvo malo da te probamo. Pa kad nam to probi pokažeš, onda možemo da radimo ozbiljno. E, ali ta proba i ozbiljno, to može traje 1-2 godine. U zavisnosti od toga šta si napravio pre toga, naravno. I to je ono sad, ljudi koji su proaktivni, uglavnom su naši klijenti jako proaktivni, ljudi koji vide, ono, vide šta žele, znaju šta žele, i ti onda, ono, onda nije ni problem ni to čekanje, ali se zna šta je cilj. I zna se šta je moj cilj. I zna se ako ga ne ostvarimo, mislim, nema šta tu da tražimo, tako. Tako da, u principu, definisanje ciljeva je ključna priča, dodata vrednost koju daš je ključna priča,
A klijenti na kraju podvuku crtu i kažu da sam ja ostvario veći prinos ili nisam ostvario veći prinos. Znači, to je ono bottom line priča. Sve ovo ostalo što radiš, radi zbog toga. To je cilj. Sve ovo što popravljaš, menjaš, implementiraš, investicije u financije su kao investicije u proizvodnju. Znaš, pa ako imaš bolji sistem financija, pa će ti biti. Sad samo u proizvodnji ljudi ono lako vide, znaš, meni treba ta mašina, nešto proizvela. Ali mi treba takav softver da skupi informacije, pa onda praviš neka međurešenja. Pa sad, Bogu hvala, ovaj Microsoft je napravio neki Power BI, pa tu može mnogo, mnogo stvari da se reši bez softvera. Ja, vrlo često ljudima, ono, kad pričamo o svemu tome, to je onaj moment. Znaš, ne treba firma da vodi svoje financije u Excelu. Aj za početak nek vodi u Excelu. Ako ne vodi ni u čemu, aj nek vodi u Excelu. Aj da krenemo od toga da ti za početak vodiš to kako treba. Pa kad vidiš da ti to ima smisla, onda ćeš u nekom trenutku hteti nešto više. Ali vrlo je teško ono, ovaj, od točka doći do aviona odjednom. Traži mnogo promjena navika. Znaš, ali ti to kad kreneš, mi sad kad krenemo, na primjer vlasnik ili direktor, on vidi šta će da se, on zna šta će se desi, ili vidi, ili osjeća, ili kako god. Ali ljudi ostali ne znaju. A moraju da budu uključeni. I to znači promjena navika svih u mnogo ljudi u sistemu, a nekad i svih, šta radiš. I te promjene navika, to je u stvari ono, to je ono, znaš, ništa meni ne vredi da ja tebi napravim najbolji sistem na svetu koga ti ne koristiš. Znači, ti si sigurno nezadovoljan, ja sam nezadovoljan. Ništa ja tu nisam napravio. A ja živim od reputacije. Pa ćeš ti onda sutra kažeš, no, mi napravio nešto, ja to ništa nekom meni to ne treba. Mogu sam se ubije, razumeš? Znači, to ne treba nikom. Tako. E sad, šta treba? Treba mi sistem koji će meni da pomogne da ja vodim moju firmu. Znači, treba mi sistem koji će ti meni da napraviš, da ja mogu ono, da sedim na plaži i da znam šta se dešava. I da znam da li mi tamo nešto opasno se dešava. E, to je ono što, to je taj sistem finansijske kontrole, pa sad imaš neki program koji ti omogućava da bude jako fancy. Ali suština nije ta, nego suština šta meriš, kako meriš, da to definišeš, pa onda da kako ćeš to prezentuješ. Znači, alat ti je da prezentuješ, a kako ćeš to da meriš, to ti je ono, razmišljanje. To je ekonomska dodata vrednost, to je ono što mi radimo, a malo ljudi radi ili ne radi. To je naš ono, veliki, veliki, velika komparativna prednost. Neke osnovne informacije o tome što radite mogu da se pročitaju kod vas na sajtu. Jeste. Vi ste fini momci, imate lepu kancelariju na lepo mesto na Novom Beogradu gde ima dobar parking pored, tako da može i da se dođe kod vas da se vama popriča. Sajt je virtus.rs. Jeste. Tu imaju neke najosnovnije informacije i tu može da se vidi prosto šta je neki osnovni portfolio usluga firme, može da se vidi ko su neki ključni ljudi, svi ste vrlo neobični i interesantni. Yes. Mislim, mi smo uzeli da pričamo ovako zato što si ti Deretin prijatelj, a i ja sam Deretin prijatelj, Dereta spaja ljude, on ima taj problem da spaja ljude. Ali vrlo smo bliski godinama, vrlo smo bliski nekim razvojnim putem i imaš sve te neke karakteristike koje su meni bile važne da ispričam ovde, kako čovjek dođe do toga što ti danas radiš. Vremenom će ljudi upoznati verovatno i ostale učesnike u celom tom procesu, ali poenta jeste u tome da pokušavate, a i ja iz svog ugla i na svoj način, da napravimo jednu promenu mindseta i da ljudi shvate šta je ono što im zaista nedostaje da bi dostigli neke ciljeve koje žele. Nema ništa gore od trenutka kada vidiš da je neko sjajan, da je proizvod ili usluga koju je smislio fantastična, ali da fali neki deo puzzla koji on ni po koju cenu ne želi da potraži i složi u svoj puzzle. Fali taj neki deo puzzla koji mu neće omogućiti da dostigne ono što bi zapravo mogao, jer svi smo mi, to je kad je Đorđe, ja preduzetnik bio, pričali smo dosta o tome, svi mi koji smo preduzetnici i koji smo došli do toga iz neke unutrašnje potrebe da nešto probamo, smo super da nešto ni iz čega napravimo. Ali da bi to poraslo dalje, da bi se tu uspostavio sistem i da bi to imalo sve one poželjne karakteristike koje ima firma, korporacija,
uvek nosi sa sobom neku negativnu konotaciju, ima ona negativne stvari, ali ima i neke mnogo dobre stvari koje treba prosto uzeti. E, to ne ide lako uz to ja sam ni iz čega na lični drive, na lično cimanje napravio nešto. To može da te dovede donekle, ali odnekle moraš da probaš da radiš na drugačiji način, jer jedna osoba i dalje je konačan resurs. I ima taj inženjerski problem sa single point of failure-om, koji u principu nije dobar nigde, a naročito nije dobar u biznisu od koga neki ljudi žive. Sjajno si to rekao, znači suština je da u jednom trenutku vlasnik i menadžer mora se odvoje. Dokle god je one man show, dokle god nema nikakvog delegiranja. Vlasnik je sve. E, a on onda postavi neke menadžere, pa im nešto delegira. Pa oni onda nešto rade, a ono može se radi nekom, on može se bavi nekim, da kažem, strateškim stvarima, a oni operativ. I taj u stvari trenutak je jako teško pronaći, da ono, teško je preći taj moment u... Samo još malo. Pa samo to da se nađe čovek, da se delegira i da čovek ne izgori u tom procesu kao neko ko je nosilac priče. Sad ono što mene, moram kažem da me baš raduje, što se tiče finansija, dosta imamo u zadnje vreme upita vezanih za edukaciju, znaš. I očigledno je da se ta svest razvija. I u skladu sa tim, mislim, uglavnom se to sad naravno, edukacije se drže uglavnom nekim većim kompanijama, privatnim i multinacionalnim, okay, i domaći kapital i strani, ali ono što me baš raduje da imamo dosta, javljaju se dosta ljudi koji ono rade negde ili su neki profesionalci, znači negde su eksperti ili su iz nekih firmi ili su vlasnici koji žele neku edukaciju. Tako da ono što bi samo teo dodam na ovaj spektar usluga, razvijamo, završamo sad jedan kurs koji u stvari treba da pomogne da se taj edukativni jaz smanji, zato što mi u stvari u našem procesu upoznavanja s klijentom i generalno prodaje naših usluga imamo dosta edukacije. Tako da u principu ljudi žele da uče i to je mnogo dobra stvar. Znači očigledno da ovo postalo nešto što su ljudi postali svjesni da je to bitno. Tako da nadam se da će sa razvojem toga sasvim sigurno će ono celom društvu biti bolje, jer u principu mi radimo najviše sa domaćim vlasnicima kapitala, a za jednu državu je mnogo bolje da bude domaći vlasnici kapitala nego strani. Mislim, generalno, globalno. Da, postoji taj moment da ono, ljudi kada imaju jasnu motivaciju zašto nešto treba da rade, bit će im mnogo lakše da to i urade. Znači, nisu ljudi, nije palo sa neba ideja da hajde se da učimo mi o financijama. Ne, ljudi su videli da tu postoji problem, da tu postoji nekakva prilika, da tu postoji neka razlika koja može da se napravi i ti sad možeš da probaš da unaprediš proizvodnju 1% i da pogineš u tom procesu, a možeš i nešto drugo da radiš pametnije 3% sa mnogo manje cimanja i da postigneš isti krajnji rezultat koji želiš. Sećam se onog jednog primjera, obožavam ga i mislim da ga nisam pominjao, pomenut ću ga sad. Kao to je moment kad ok, nisu financije, ali jesu financije. Dođi ti u velikom trgovinskom lancu i kaže mi moramo da, ok je ovo kako imamo sada, ali mi moramo da napravimo još 15 miliona eura prometa mesečno u narednom periodu. I to je haos i kreće sad, gde da nađemo nove kupce, gde da ovo, gde da ono. A stvari suštinski vrlo jednostavno. Koliko imate kupaca mesečno? 3 miliona. Znači oni u proseku treba potroše 5 evra više. Pa vidiš, može i tako. Tako, mnogo ćeš lakše da napraviš taj rezultat, nego da nađeš još 1,5 miliona kupaca koji će da potroše 10 evra ili nebitno, koji god odnos. Aha, kao, pa može i na taj način da se razmišlja. Svako od nas ima neki svoj predefinisani, ono, kako je povezan žičicama, i s vremena na vreme nije loše dođe neko sa strane i kaže, ali možda može i ovako. Apsolutno. Nije lako dati to, možda može i ovako rešenje koje ima smisla, ali je lakše kada je to osoba sa velikim iskustvom, velikim znanjem, koja je videla mnogo različitih primera i ok, možda ne razume 100% do detalja to što ti radiš. Ali koliko god mi mislili da smo jedinstvene pahuljice, da su naši biznisi nešto što je neverovatno specifično, zapravo je manje više bazično isto. Odnosno, tipski može da se podeli u neke kategorije i ako razumeš tu kategoriju, razumeš manje više
sve biznise koji tu postoje. Vrlo retko su to neke toliko sofisticirane stvari da sad ti kažeš ok, ovo baš nekad vjerujem. Pa da, svaki biznis ima neki ključni resurs, znaš. To kad identifikuješ, ključni razlog zbog čega je uspješan. Oko toga se onda gravitira. Sa šta je lepo s financijama? Šta god da ti uradiš, znači ti sad imao ideju da podigneš, ne znam, prihod za 5 evra po kupcu. Šta god da ti uradiš, ja na kraju to vidim u financijama. Kakav god potez ti da napraviš, to se na kraju vidi u financijama. I zato ne dolazi, zato ti izveštaj dolaze na kraju, što se kaže. I ti sad kad vidiš, onda ti možda kažeš, je, to je ta ideja, ta pretpostavka je bila dobra. I to ono što te da kažem, znači, moja velika zabluda je bila da su svi ovi veliki menadžeri, ono, ne bezgrešni. Svaka njihova odluka je dobra. A onda sam saznao da njihovih 2/3 odluka loše. Ali što mi radi? Pa upravo ovo, znači imaju neku pretpostavku, nešto implementiraju, vide da li radi ili ne radi, brzo reaguju da vide šta ne radi, ako ne radi. I onda u tom procesu učenja oni jako brzo, što se kaže, vrte, zato što imaju kontrolu, imaju i finansijsku kontrolu i neke druge kontrole, i jako brzo dolazi do nekog rješenja do kog ti posle ne možeš dobaciš. Ako nemaš taj, što se kaže, ako nisi toliko moćan kao oni. I uglavnom ako to nisi radi. Toliko puta probao. Jeste, da već znaš kako izgleda proces. I video da li radi. Tako je, tako je. To je suština. Tako da, u principu, nema šta. Nema šta. Financije dođu na kraju i u financijama sve vidi. Ne možeš se ništa sakriti. Sad samo je pitanje da li neko želi da vidi. Znaš, to je. Imaju ljudi generalno predrasudu, znaš, ti sad kao treba dođeš, ti si finansijski konsultant, pa sad oni kao, nešto ćeš ti šta, znam, da nađeš, vidiš, mislim. Srbija je jako transparentna zemlja. Znači, mnogo stvari može da se vidi bez da nekog upoznaš. Naravno, ja to ne koristim kod na sastanke, zato što ono, pomisliće ljudi, ja sam neki udbaš. Ne budu ono, ja mu rekao, ja znaš, ovo ću raditi, bit će, šta ovaj bre, ovaj me posmatra, pusti tu priču, ali u principu u Srbiji jako je transparentno tržište i jako puno informacija o nekoj firmi može se nađe online, da li to NBS, APR i tako dalje, i ti možeš tačno da vidiš mnoge stvari koje stalno dešavaju. Da, naročito ako postoji neka istorija, ti prosto vidiš pattern. Ima 5 godina, nema tu šta, znači da ti vidiš kako neko razmišlja, znači kako je neko, ti bukvalno vidiš kako se neko iz različitih situacija, kako se ponašao, kakve odluke donosio. Bukvalno, znači to je, pa to je sad kao poređaš 5 rezultata doktoru za redom krvi, razumeš? I on vidi šta se tamo dešava, zna. E tako ja isto, ja pogledam 5 godina i ja vidim kakve si odluke donosio, šta si čime finansirao, kako si se ponašao, na koga si se oslonio, to sve vidi. Mogu da vidim, ono, često se proceni, što kaže i psihološki tip ličnosti može proceniti, da je neko baš hazarder ili je malo ono, risk oriented, ili znaš, kakva mu je verzija prema riziku, možeš to da vidiš sve. Javno dostupno, nije to sad kao, znaš, neka sad kao taj. Dobro, samo treba da znaš šta gledaš. Pa dobro, da, zato sam ja 10 godina u ovome, znaš, nije preko noći. I u principu, znaš, dosta je, mislim, široka je tema, ekonomija je jako široka, financije isto. Tako da, u principu, mi se bavimo ovim delom koji smo rekli, znači, mi se ne bavimo računovodstvo, knjigovodstvo, ulazimo samo kad moramo. A, na primjer, poresko savjetovanje, to je neka disciplina koja je bliska, ali, na primjer, ja ne mogu sebe da nazovem ekspertom u toj oblasti. Znam ja to verovatno više od 95% ljudi na tržištu, ali ja nisam ekspert u tome. Ima ljudi koji znaju mnogo više od mene. Tako da, naša logika je ono što znamo, to radimo, a ovo što ne znamo, ima pitamo. Ko zna bolje. Pitamo. Pa, ima ko zna bolje. Znači, odeš po to ko zna bolje i to je to. Ivane, hvala ti. Mislim tebi. Da je ova priča bila vrlo, vrlo ovako zanimljiva i, znaš, sličnih smo godina, imamo relativno sličan put s tim što si ti išao kroz, ono, korporaciju, ja sam od starta išao kroz neko preduzetništvo, ali vidiš da taj mentalni sklop na kraju dođe na nešto slično i to je ono kao, vi ste se, celo to tvoje društvo, vi ste se upoznali u srednjoj školi i tad ste prepoznali dijagnoze i, ovaj, i dan danas ste to što jeste zato što se razumete, slažete, zato što prosto na vrednostnom nivou pratite neke iste stvari, zato i imate rezultate kakve imate i zato se bavite onim čime se bavite. Tako da hvala ti što si bio. Hvala na pozivu. Hvala vama što ste nas slušali i gledali. Hvala našim sponzorima koji nas podržavaju u realizaciji svaki od epizoda. Sve predloge, sugestije, pitanja, komentare ostavite na za to predviđenim mestima na društvenim mrežama i na YouTube-u. To bi bilo to. Mi se vidimo ponovo sledeće nedelje.